Veliki pozdrav, dobrodošli u još jednu stadionsku groznicu i u rubriku Top 11. Imali smo Dekija Stankovića, Radmila Mihajlovića i Laneta Jovanovića u Top 11, a sada imamo još jednog specijalnog gosta. Miloš Krasić, bivši reprezentativac. Kraso, veliki pozdrav i dobrodošao. Veliki pozdrav i vama. Hvala što ste me pozvali da gostujem u vašoj emisiji i hvala vam što ste došli u Novi Sad. Da, prelepo je ovde. Reče nam Lane pre neki dan da si mu preuzeo titulu najmlađeg i najzdravijeg penzionera Novog Sada. Kako se osjećaš kao penzioner? Pa, osjećam se dobro. Lepo mi je, uživam. Stalno smo zajedno, ja i kum Lane. Od njega kupim te neke fore, njegov završetak karijere. Družimo se, šta da kažem, stvarno uživam, srećan sam sa porodicom. Najviše vremena provodim i to je to. Jer ima tu šaha i domina kao i u svakoj penziji ili je za sada samo kafica? Za sada kafica, mali fudbal, eto uveče neko druženje i za sad to. Rubrika Top 11, otprilike znaš propozicije. Ajde pre nego što se posvetimo samoj priči da prokomentarišemo ovo što je bilo na stadionu u Torinu. Juventus, Atletico Madrid, znam za koga se navijao, nije teško pogoditi, ali jel si očekivao da će Ronaldo pre svega da preokrene taj rezultat i da će Juve da ode posle 0-2 na Wanda Metropolitani? Pa sigurno Juventus sa Ronaldom, da je bolja ekipa, da im Ronaldo daje jednu veću snagu i da je Juventus sa Ronaldom bolja ekipa, ali iskreno nisam očekivao da će biti 3-0 za Juventus, ali jedna vrhunska utakmica. Trener Juventus je odradio možda i pored Ronalda sa izmenama koje je napravio i sa vođenjem ekipe tokom čitave utakmice, takođe zaslužan za taj prolaz Juventusa. Mislim da Atletico nije pružio neku partiju koju smo očekivali, ali jedna velika pobjeda i mislim da posle ove pobjede Juventus će sigurno doći do finala Lige šampiona. Ti najbolje znaš kakva je atmosfera na stadionu u Torinu, ali ono je juče bilo neverovatno. Znači, oni su se udružili, pošto i tamo je bilo nekih problema na relaciji navijači, predsednika Njeli, ali su juče svi bili onako zdušni, bodrili ekipu i sa igračima na terenu došli do 3-0. Da, mislim da su igrači osetili na terenu tu podršku i koliko im je trebalo u ovom trenutku, pogotovo posle 2-0 iz prve utakmice, gde stvarno nije lako protiv jednog Atletika da se klub i tim vrate i da savladaju tako velikog protivnika. Bilo je, i dok sam ja bio u Juventusu, bilo je par grupa navijača i pogotovo sad odlaskom Marote u Inter, ostali su Anjeli i Nedved, tako da tu nije bila priča do kraja završena od navijača i ljudi u klubu, ali sinoć se videlo da svi navijači jako vole svoj Juventus i da su im dali podršku i bili stvarno vetar u leđa za ovu istorijsku pobedu, sigurno. Jel mogu sada shodno svom sloganu fino alla fine do kraja, u stvari do Madrida i do titule prvaka Evrope? Pa mislim da mogu. Ova pobeda ih je sigurno dosta podigla, samopouzdanje igrača na visokom nivou, tako da ja se nadam, navijam da vidim Juve u finalu u Madridu. Kada se povede dilema, diskusija u stvari Messi ili Ronaldo, naravno svako ima za i protiv i za jednog i za drugog, ali ono recimo što Ronaldo razlikuje od Messija jeste činjenica da je pokazao da može i van Reala recimo da bude najbolji. Znači u nekom drugom okruženju, znači i u Unitedu i sada u Juventusu. Messi je celu karijeru u Barsi. To je ono što Ronaldo za sada izdvaja odnosno na Messi. Pa jeste, eto, dokazalo se u jednoj ligi koja je teška, Liga italijanska, gde dosta se radi na toj taktici, gde se ne igra toliko brz futbal, gde se dosta usporava futbal, gde više treneri daju značaj na toj odbrani nekoj i na tom odbrbenom sistemu. Ali videli smo da Ronaldo da je u Italiji pokazao sa svoj kvalitet, svo svoje znanje i evo u prvoj sezoni najbolji strelac Lige i u Ligi šampiona bukvalno sam, naravno uz pomoć igrača, ali opet doveo Juventus da prođu u Atletico Madrid. Dok je bio mlađe, blistao je na krilnoj poziciji kao i ti, a sada kad je stariji na poziciji centralnog napadača, kako objašnjavaš one skokove i zadrške u vazduhu protivno zakonima fizike?
Pa sigurno, ono je nerealno. Ja ne znam, ne mogu da setim da li još neki igrač to radio od kako pratim fudbal, ali jednostavno prava atleta, jedan vrhunski fudbaler, sportista, jedna disciplina na vrhunskom nivou i maksimalna koncentracija tokom čitavih 90 minuta, ne samo u sinoćnoj utakmici, nego u svakoj utakmici. Mislim da je toliko gladan golova da to ne može rečima da se opiše. I evo, to je i pokazao i u Španiji, što ti kažeš, evo sad i u Italiji, svakako jedan od najboljih igrača sveta iz svih vremena. Ok, Ronaldo, ajde, on je vanzemaljac i to nije sporno, ali ono što je Allegri, recimo, juče ponovo uradio, ona je poezija. Znači, počev od tima koje je sastavio sa pozicijom za Džana, koji se spuštao između dva štopera da bi Spinacola i Cancelo mogli gore, pa do te fenomenalne izmene kad je ubacio Dybalu umesto Spinacole, vratio pozadi četvoricu u liniji, da. Znači, neverovatan je čovjek. Neverovatan, ja mislim da to niko nije ni zamišljao da može, ajde mi kao gledaoci i navijači, mislim i da drugi treneri koji su također na vrhunskom nivou nisu mogli da veruju da će to da uradi i da to bude dobitna kombinacija, naravno. Pogotovo i početak sa Spinacolom na levoj strani, opet niko nije očekivao da će mladog igrača da baci u vatru, što se kaže, za takav meč. Ali eto, jednostavno ta njegova inteligencija i mogu da kažem iskustvo, ne toliko veliko, on je relativno mlad trener, ali verovatno je to osjetio da treba da uradi i to se je naravno isplatilo. Ti si sa Conteom osvojio titulu, ali je posle Conte ispao sa Juveom u Ligi šampiona od Galatasaraja, pa je nakon toga izjavio kad je odlazio iz Juventusa ne možete sa 100 evra u luksuzni restoran. Došao je posle njega Allegri, pokazao da se može i to. Za timom koji nije nešto puno vredan do uspeha, recimo do finala Lige šampiona, je sada sa Ronaldom koji košta koliko košta, je to jedna sasvim druga pesma. Ali Allegri pokazao da može sa bilo kojim timom da napravi uspeh i u Evropi, a ne samo u Italiji. Pa to se pokazalo, ja sam godinu dana sarađivao sa Conteom, jedan vrhunski trener, nema tu šta da se kaže, maksimalno posvećen svom poslu, mislim, mogu slobodno da kažem da je posljednji izlazio sa stadiona gdje smo trenirali i gasio svetla na bazi Juventusa, toliko je bio posvećen i skoncentričan bukvalno na svaki detalj, što je i pokazao, 5 titula za redom u Juventusu, ali ovo što si rekao, to je bio možda i problem neki sa upravom kluba, jer je stalno hteo da se dovode vrhunski igrači, da se troši ogroman novac na pojačanja, na kraju je on to i dobio. A evo, vidjeli smo i posle toga što kažeš, da kada su ispali od Galatasaraja, kada je Allegri preuzeo ekipu, da je imao jednu dobru grupu igrača, ali i sa tom grupom koja nije možda bila na svjetskom nivou, da nije bilo nekoliko, nije bilo vrhunskih fudbalera, opet napravio jedan stabilan, dobar tim i koji je u italijanskoj ligi ponovo bio dominantan i moćan, uz naravno i Napoli koja je odlična ekipa i Roma i Inter, svi su u tim trenucima imali dobre ekipe u posljednjih, pričam, 3-4 godine dok je Allegri trener, ali evo, vidjeli smo njegov uspjeh. Ok, Kraso, da krenemo sa našom temom, ići ćemo klub po klub, ti ćeš na kraju izvući po jednog igrača iz svakog kluba, dakle mora iz svakog kluba po jedan, a iz reprezentacije sme samo jedan, ali dok dođemo do reprezentacije imat ćemo već pola tima na tabli. Krećemo od Vojvodine, period od 2001. do 2004. a kada je reč o seniorskom timu, mada si ti već 99. ali tako sa 14 godina došao u Novi Sad. Šta te veže za taj neki prvi period? Lane nam je ispričao anegdotu za vreme bombardovanja kada ste bili, niste se sklanjali u skloništa, nego ste lagano kuću gledali. To je istina. Nas je dosta bilo u tom trenutku u stanu, ali nekako svi su se razbežali. Ne kažem ja da su se uplašili, nego roditelji su došli po svoju decu, naravno, ali nekako Lane mi je rekao, jel ostajemo ja i ti do kraja, i tu noć smo stvarno na podu ostali pokriveni jaknama i nekako iznad samo malo podignemo jakne da vidimo šta se dešava, jer smo pratili na televizoru da vidimo kakva je situacija. Tako da je to jedna stvar koja će mi ostati do kraja života u sećanju, jer je bilo stvarno stvarno teška situacija, pogotovo odvojeni od roditelja. Jako mladi, Lane u tom trenutku imao 17 godina, ja sam imao 14, tako da smo uspjeli zajedno
da izguramo tu noć, što se kaže, i posle dalje, šta je... Tebi je brat već bio u Novom Sadu, ali tako, stari brat, kad si dolazio tada u Vojvodinu? Jeste, on je bio, on je 97. Došao u Vojvodinu, ja sam 99. Ti je pripremio već bio teren, ali te je malo posavetovo? Jeste, to mi je bilo stvarno dosta olakšavajuće, dosta samim tim što sam, kada sam krenuo iz Kosovske Mitrovice, znao da je on tu, bilo mi je stvarno lakše, dosta lakše, bio je tu već godinu i po dana, nekako zajedno smo sve te i muke i dobre i lepe periode i ružne zajedno pre godine, naravno, Lan je bio s nama tu do kraja i kada sam krenuo da igram za prvi tim, nekako se nismo odvajali, živjeli smo zajedno i tako da jedan put od Kosovske Mitrovice do Juventusa, do Fenerbahčea, težak put, ali nekako, ja kažem, sladak. Možda kad se prođe tako sve teško, na kraju bude sve dobro. Jel se sećaš prve utakmice za seniorski tim? Ko je bio trener? Sećam se. Bilo treme? Prva seniorska utakmica, igrali smo protiv Zete iz Golubovaca, trener je bio Dragoljub Ekvalac. Tu sam debitovao, igrao sam nekih 60 minuta sa nepunih 17 godina, imao sam 16 godina. Šta ti je Beki rekao kad te poslao na teren? Kako te je podržao? Pa pre utakmice i taj period dok sam trenirao, jer mi je bukvalno Bekvalac iz kadeta prebacio u prvi tim. Prvo je bila priča da je Bekvalac rekao ljudima iz omladinskog pogona da dođe Krasić na trening. I posle dva dana moj stari brat ide na trening prvog tima jer je on bio u mladincima i svi su mislili da će on iz omladinaca traži. Kad je on došao na trening, Beki je valjda pitao šta ćeš ti ovde? Pa kao rekli su mi da dođem na trening. Ma ne ti, kaže, ovaj drugi dole. Pa kao on je u kadetima, ma kaže, onda dođe. I tad sam ja, naravno, veliku zahvalnost dugujem treneru Bekvalcu da eto, već u kadetima prepoznao tu neku moju inteligenciju, neku motivaciju da može da me prebaci i da treniram sa prvim timom. Italijani su izvukli jednu anegdotu da je prvi savjet koji ti je Lane dao u Vojvodini bio ne slušaj trenera. Je li to tačno? Pa on to govori meni stalno i dok sam igrao fudbal, jer me jako voli i da ne slušam trenera u smislu da sam radim neke stvari na terenu i da budem opušten jer on zna šta mogu i ako trener neke obaveze traži od mene i neka kretanja i u jednom i u drugom pravcu da ću ja možda da se opteretim i da neće to biti kako treba. I tako mi je ne slušaj trenera i sam igre, naravno. Jesi slušao Laneta ili? Pa i malo i Laneta i malo i trenera. Ko ti od svih trenera sa kojima si radio karijeri dao najviše slobode? Najviše slobode? Pa... Valeri Gazajev u CSKA. No, doći ćemo do CSKA. Ajde za Vošu još kratko, nije bilo nekih većih rezultata u prvenstvu tada Srbije ili Crne Gore ili Jugoslavije, ne znam šta je bilo tada, nebitno. 8. 6. 9. mesto, dakle stalno ta neka sredina tabela, nikada gore borba za titulu. Zašto? Pa, sigurno da Vojvodina je jedan veliki klub, renome evropskog kluba, to mogu slobodno da kažem i nekako... To je i dan danas, da Vojvodina je uvek bila veliki klub i uvek je bilo dosta mladih igrača koji su bili reprezentativci, koji su nosili reprezentaciju. Mislim da je to i danas nema, ali u tom periodu dok sam ja igrao u Vojvodini nije bio neko dugačak period, to su bile dve sezone i malo mi je žao što se nisam možda i duže zadržao u srpskom futbolu, ali jednostavno tako je bilo sigurno da cijela Vojvodina i ceo grad su nam davali podršku i sve što je bilo u njihovoj moći da se napravi dobra selekcija i da budu dobri treneri, da Vojvodina nešto napravi, da dođe ako ne do prvog, do drugog ili trećeg mesta. Ok, ajde pre nego što izaberemo igrača iz Voše za top 11, reci mi koji ćeš sistem da odabereš, koji ti je najviše sistem odgovarao tokom karijere, je li onaj 4-4? Pa 4-4-2, ja ako ne vidim belu liniju, ako nisam prvi liniju, ja ne znam da igram, samo da je tu.
Šalim se. Pa to meni je najviše odgovaralo i treneri su nekako me najviše vidjeli da mogu da pružim svoj maksimum po boku i taj sistem, ali nekako evo za... To se ne varam, kad je Conte, u trenutku kad je Conte promenio sistem iz 4-4-2 ili 4-2-4, kako to Italijani gledaju, u 3-5-2, tebi su kola krenula nizbrdo u Juventusu, jer to nije bio tvoj sistem. Nije bio, pa s Conte na samom početku, odmah na dolasku, posle nekoliko dana priprema je promenio taj sistem i on je stvarno hteo da igra sa 3 defanzivca pozadi, 3-5-2, što mi kažemo, sa 2 špica i ja sam video da tu će teško biti mesta za mene u tom sistemu, ali stalno u nekom razgovoru sa njim, on je i taj drugi sistem 4-3-3 voleo da igra i bila je priča kad god, ako bude menio sistem, zavisi od utakmice, od s kim igramo, da ćeš ti meni biti gore u toj trojici i da te tu vidim, bez nekih obaveza nazad, mislim da možeš. Ali on je sa sistemom 3-5-2 krenuo fenomenalno, pobede, dobre utakmice, Evropa, tako da je možda nekoliko utakmica promenio u taj sistem. I moja prva utakmica ili druga u tom sistemu, ja sam i postigao gol protiv Katanije, 1-1 smo igrali, bio je sistem 4-3-3, mislim da smo ja, Del Piero i Kvaljarela igrali u toj trojici. Ali on vratio se na taj svoj sistem koji je bio preuspešan i u Evropi i u... Koji ćemo ovde? 4-4-2 ili... Pa ovde 4-3-3. 4-3-3. Da imam dosta igrača, pogotovo ove napred. Špica, da. Ništa, ja pišem sistem. Evo ga Lane, da. I on je izabrao isti sistem, eto da pišem. 4-3-3. Pozdravim, da idem. Da. Ode. Znači da samo pozdravim. Znači, slušaj, nije te stavio ti, samo da znaš. Nema problema, pa je očekivao se. A ćeš ući? Ući ćeš. A samo mi reci koliko možeš, koliko ćeš da igraš. Koliko ti odluči. Javi se, važi, na vezi smo. Čujemo se, čao. 4-3-3. Goman je bio tada u Vojvodini Saša Todić, ako se ne varam. Defanzivci, Mirko Poledica, Milan Stepanov, Jovan Tanasijević, Bojan Neziri, Saša Cilinšek, Žarko Belada, Radoslav Batak, Branko Lazarević, ono što sam ja izvukao kao podatak, vezni red, Ivica Francišković, Radovan Krivokapić, Đorđe Zafirović, Goran Lazarevski, Slađa Nikolić, Sreten Vasić, Željko Gavrilović, Zdravko Drinčić, Dalibor Veselinović, Branko Beli Milovanović, napad, Lana Jovanović, Igor Bogdanović, Milan Belić, Zdravko Drinčić, Ranko Despotović. Da, jedan vrh, odličan tim i kad ovako sad mi čitaš imena, kad se vratim u taj period, žao mi je, mislim da smo imali stvarno tim da se ravnopravno borimo i sa Crvenom zvezdom i Partizanom za titule, za neko veće mesto. Ali Jel imaš neku lepu anegdotu sa nekim od ovih igrača koji, recimo, ne mora da bude u top 11, ali kakav je Mirko Poledica bio za... Mirko je bio, da, uvek nasmejan za atmosferu, pogotovo kada se uđe u sobu, u masterski deo i doktorski, da mislim da su naša dva mastera, toga se dobro sećam, nisu volela da ga vide, jer ih je on tu... Visio je, znači, tamo na masaži. Visio je tamo, da, ali mogu da kažem da je Beli Milovanović možda za mene nekako najbolji bio što se tiče te atmosfere. Igro je, on se vratio iz inostranstva, već je bio pri kraju da završi karijeru, tako da je imao dosta tih nekih stvari da nam ispriča. Pun utisaka. Da, pun utisaka, pogotovo kad ide neka duga lopta prema njemu. On kaže, bojim se, ne znam šta ću sa njom, kako da je primim, pa je on zalepi, naravno, jer je bio vrhunski igrač. Stvarno fudbalski mag i uvek je znao na terenu tako da napravi potez. Što je govorio, ma imam ja taj vic, ne brinite vi ništa, ja ću neki vic na terenu da napravim i mi ćemo da dobijemo. Tako imao dosta anegdota. Dobro, koga ćemo iz Voše u top 11? Pa iz Voše Laneta. Mora Lane, da. Mora Laneta. Nismo igrali mnogo utakmica zajedno, ali Laneta, eto, iz te generacije. Žao mi je što su takvi propisi,
da može samo jedan. Iz reprezentacije, da, da. To bolje njega da iskoristimo ovdje, da ne bi da, posle morao da, da zauzima da, mesto da. Iz nacionalnog tima. Eto, ti ga stavi gdje hoćeš, ali sistem je 4-3-3. Da. Pa ja ću špic na krilo. Da. Ja ću špic ovdje. Jovanović, evo. Mogu ovdje Lane. Naravno. Možeš odmah i traku da mu daš da se ne bi ljutio. Neću, ne, ne može, ne može, nek, kakav on kapitan, ne može. E sad mi daj neku anegdotu s Lanetom, a da nije ova za bombardovanje, znači da. Nešto, šta te veže od tih prvih uspomena vezanih za, za druženje sa njim i... Pa od prvih uspomena me veže, on je odmah po mom dolasku u Novi Sad, posle možda godinu dana već bio priključen također, jako mlad sa 17 godina, prvom timu i počeo je da se malo i oblači dobro i da kupuje dobre patike, tako da sam ja dosta puta njegove te stvari kad je on u karantinu uzimao i oblačio i on kad dođe posle iz karantine ili za nekog putovanja od prve ekipe, njemu nema stvari i naravno zna gdje će da kuca na vrata i pita gdje su i stvari, tako da je eto, bilo sreća, je tim... Sreća pa ste istu veličinu nosili, istu veličinu, isti broj cipela. Istu. Da, ja samo okrenem jezik da vidim broj, rekao to je to i uzmem u patike. Ali on je naravno znao za to, tako da je bilo tako u tim nekim situacijama šale između nas. Da. Sticam okolnosti, posle ste u reprezentaciji maltene zablistali u istom momentu, znači kod Antića u onim kvalifikacijama kada ste bili potpuno otkluvenje, iako se za vas znalo i ranije, ali ste, ja mislim, u tom ciklusu bljesnuli onako na sva zvona. Pa sigurno, eto, sećamo se svi tog perioda, već je davno, evo sad će 10 godina od Južne Afrike, od tih dobrih kvalifikacija i druženja i atmosfere i mislim da... Da je ta prvo da kažem da sam jako srećan i zadovoljstvo mi je što sam bio pre svega član te generacije i da sam mogao da sve te uspjehe da se radujem sa mojim saigračima u reprezentaciji, tako da sam zbog toga presrećan da sam u tom periodu bio u reprezentaciji, ali mislim da dosta puta smo to pričali, ne samo ja i igrači, da smo stvarno mogli možda još jedan korak da napravimo na tom svjetskom prvenstvu i da je to i za mene, mislim, i da ostale najbolnija utakmica, tačka, kako da kažem, ta Australija i gdje bi mogao da ponovimo svih utakmica i menio neke trofeje sa klubovima iz Moskve, iz Juventusa, da bi menio za tu utakmicu i mislim i kad bi danas igrali da bi sigurno da bi dobili, ali opet sudbina je takva, tako se desilo i krivo mi je. Najviše zbog toga znaš i ti da se i posle toga dosta otvorilo, dosta izbjegnutih jakih reprezentacija, da smo prošli... Sebi, otvoren put do polufinala. Otvoren do polufinala. I, mislim da je bio Urugvaj ili Amerika, ne mogu sad tačno da sećam, ali dosta reprezentacija jakih bilo izbjegnuto. Amerika u osmini finala, pa Urugvaj u četvrtfinalu. Da, a mislim da smo... Nismo krenuli dobro od svjetsko prvenstvo, znači neki strah je bio protiv te Gane. Ja sam mislio da će to biti samo na početku, ali ispostavilo se da je cijela utakmica nekako bila, što se tiče nas, u grču, u strahu, nikako nismo mogli da se oslobodimo, jako mislim da je bio kvalitet na našoj strani. Druga utakmica je bolja, dosta bolja, jedna velika pobjeda, ali ova treća sigurno najbolja, mislim, pogotovo to prvo poluvrijeme, sećaš se i ti, da je bilo dosta i šansi i moja prilika i Banetova i Žigina da se ne vraćamo, stalno spominjemo to, ali opet moramo da kažemo. Boli nas to i moramo da spominjemo. Eto, zbog toga. Vratit ćemo se na to. Ispostavilo se da je Lane tebe dočekao u Vojvodini, a ti njega poslao u reprezentaciji. Pretpostavljam da si u Helsinkiju bio srećniji od njega kad je dao gol onaj i debitovao. I debitovao, da. On je ušao sa klupe kod Klementa i debitovao i pre nego što je dobio poziv od... Klemente, on je zasluživao sigurno svojim igrama u standardu iz Liježa i mislim da je on to opravdao stvarno na najbolji mogući način samim dolaskom i njegova posvećenost i požrtvovanje na svakom treningu. Mislim, on je takav, on je fanatik za fudbal, što se za mene ne može da se kaže sigurno, ali što kažeš, ja sam ga dočekao i od tada smo bili tamo zajedno. Idemo na CSKA. Odakle uopšte Moskva, je li bilo tad još nekih ponuda? Šta je presudilo da prihvatiš Ruse?
Pa Moskva, bilo je ponuda, bukvalno je skoro potpisan predugovor sa ekipom Nanta u tom periodu. I gde su se klubovi maltene sve i dogovorili oko obeštećenja i oko njihovih obaveza, ali ja nisam uspio da se dogovorim sa klubom, sa Nantom. Bilo je tu dosta nekih stvari koje nisu odgovarale, tako da je Nant u jednom trenutku propao, ali eto, sreća je bila da se pojavi CSKA, jedan veliki klub gde sam sa puno trofeja, sa velikom tradicijom, naravno. Ali u tom trenutku, to je bila 2004. godina, nekako Rusija i ruski fudbal nije bio privlačan, pogotovo za mlade igrače, svi smo, da. Ali, Je li bilo Zvezde i Partizana? Bila je priča oko Zvezde, ja mislim da je Muslim bio trener u tom periodu. Da je bila neka priča, ništa konkretno, ali je, malo su me povezivali sa Zvezdom, ali na kraju sam, uz pomoć svog brata, Laneta i roditelja i naravno mene je odlučio da prihvatim CSKA i što se na kraju ispostavilo jedan pravi potez, kruna možda i karijere tih 6,5 godina u CSKA. Za koga si navijao dok si bio u Kosovskoj Mitrovici, pre nego što si došao u Vojvodinu? Je li si imao neki klub za koji si navijao, ili Zvezda, Partizan, ili je Vojvodina bila od malih nogu pri srcu? Pa pri srcu, pa Partizan. Za Partizan? Da, dok sam bio mlađi. Ali po dolasku u Novi Sad, sa 13 godina, ja sam jako zavoleo taj klub. Ovaj grad mi je stvarno u srcu i od prvog treninga u Novom Sadu jedini klub za koga navijam i koga volim i gde sam se afirmisao ko igrač i gde su mi dali... gdje su mi davali ljudi iz kluba, iz omladinskog pogona, a kasnije iz prvog tima ogromnu podršku i kad je bilo teško i kad je bilo dobro, tako da ovom klubu stvarno dosta dugujem i jedan sam veliki navijač Vojvodine. U CSKA je odmah počela žetva trofeja, znači i Super Kup Rusije i dve duple krune i kao kulminacija čini mi se trofeju Kupu UEFA. Pa sigurno to je za mene bilo stvarno nestvarno, kako da ti kažem. Ja sam u CSKA stigao, mislim da je bio početak avgusta ili jul mesec i ja sam već u septembru igrao na Stamford Bridgeu protiv Chelsea Lige šampiona. Možeš da zamisliš taj osjećaj, jednostavno, kako da kažem, kao da me neko ubacio u neku loptu i šutno na Mars, ne znam nija gde, i da sam tamo i da ne verujem šta mi se dešava. Bukvalno dva meseca razlike. Novi Sad, Moskva, Stamford Bridge, igram protiv Chelsea sa nepunih 19 godina. Tako da je, što se kaže, sve nekako krenulo kako treba i mogu da kažem da sam stvarno imao sreće što je me dočeo kao trener Valeri Gazajev, čovjek koji je... On je najduže bio tamo dok si ti igrao. 5 godina je bio trener CSKA i mogu stvarno da kažem da je jedan od najzaslužnijih za sve što sam... Naravno, uz moju porodicu, uz roditelje, čovjek koji je najzasluženiji za moju karijeru, gdje sam izgrađen i kao fudbaler i kao ličnost, kao čovjek. Opet s 18 godina otići u jedan veliki klub, jednu veliku zemlju, jedan ogroman grad, opet nije lako, naravno, svuda treba adaptacija, ali je, mislim, te ljudske neke osobine kod takvih ljudi na stranu trenera su možda i bitne za mladog igrača da dobije neku oskočnu dasku i da u svakom trenutku čovjek zna kad trebam da odigram 60 minuta, kada 30, verovatno i on prepoznao taj neki kvalitet koji će u budućnosti da bude dobar za klub. Šta je podrazumevala ta sloboda? Jel ti je rekao igraj napred i ne razmišljaj šta se dešava iza tebe? Jeste, dosta puta mi je govorio, a tu je bio... Tu su bili Ivica Olić i Elvir Rahimić. Elvir Rahimić je igrao tog nekog zadnje veznog i on je uvek govorio Gazajevu: šefe, ne brinite, neka on samo ide napred, ja ću tu za njega da čistim i da radim. Da trčim. Da trčim, da. Aha. Tako da sam i, pored Valere Gazajeva, imao ogromnu podršku Ivice Olića i Elvira Rahimića, koji su na stranu vrhunski igrači, također i te osobine ljudske i njihove porodice su me primile kao njihovo dete. Imao sam možda i
kao da sam stigao u također neki grad iz Novog Sada, ne znam, u neki drugi grad, u Inđiju, toliko mi je bilo, toliko sam bio pun snage i oni su mi davali samopouzdanje, s treninga na trening vozili ručak od njihovih porodica, tako da ovim putem hoću da im se zahvalim na svemu i da ih pozdravim. Taj pohod ka Kupu UEFA je išao ovako, Benfica, Partizan, Auxerre, Parma, finale Sporting. Da li je neka od tih utakmica ostala ovako u posebnom sećanju? Pa, okej, da ne govorimo o finale, ajde, sa Benficom utakmica. Sa Benficom utakmica i u Krasnodaru, mislim da smo igrali, jer nismo igrali u Moskvi, zbog terena gdje smo pobedili sa 3-1. 2-0 je bilo, 1-1. 1-1, da, ali pogotovo ta druga utakmica u Benfici, gdje smo se najviše bojali te utakmice, mislim da smo odigrali možda i najbolju utakmicu u tih kvalifikacijama, možda i, okej, u finalu smo pobedili, ali je to bila naša najbolja utakmica. I naravno, sa Partizanom, možda i od svih ekipa Partizana nas i najviše namučio. Najviše namučio, mislim da su i u obe utakmice, ne mogu da kažem da su bili bolji, ali su dosta držali loptu, da su bili i Ćirić je igrao, i Ivan Tomić, dosta igrači koji su tehnički bili... Da, to je ona sezona kad je Partizan izbacio Dnjepar. Dnjepar, kad je Miroslav Radović... Sa Vermezovićem, a Mire Radović dao gol tamo, da. Da. I sjećam se da su ljudi u klubu i trener pred utakmicu s Partizanom, jer smo dosta analizirali da je on bio oduševljen Partizanov, kako su svi tehnički potkovani i da je stalno govorio nama, pa vi niste normalni, kako ste vi tako talentovani, evo imam vas ovde, ali ne mogu da verujem da od 10 igrača i Simon Vukčević je bio tad u Partizanu, da ovoliko talentovanih igrača i rekao je da se mi ne zalećemo ovde, da ne idemo s njima, da ih čekamo, jer su stvarno bili u tom trenutku možda i kvalitetniji od nas. Je li ti rekao da je dovedi nam nekog iz Partizana ovamo da... Da, nije nam rekao, ali stvarno se sjećam toga da je bila analiza možda i najviše sa Partizanom. Sezona 2006-2007, opet titula, iako je bio isti broj bodova sa Spartakom iz Moskve, opet trofej u Kupu Rusije, ali je interesantan put recimo u Ligi šampiona. Izbacili ste Ružom Berok 3-0 i 2-0 u kvalifikacijama, onda grupna faza Arsenal, Porto, Hamburger i niste imali poraz u prva četiri kola. Porto 0-0, HSV 1-0, Arsenal 1-0 i 0-0 i onda zbog dva poraza u poslednja dva kola ste ispali iz Lige šampiona. Od Porta 2-0 i od Hamburgera 3-2. Od Hamburga 3-2, da. I ta poslednja utakmica, mislim da smo vodili, se kako kretu zluta, da, ta dva poraza su nas zaustavila da prođemo dalje. A u prvih, i proti Porta je bilo 0-0 na Dragao i mislim da smo tamo imali par dobrih prilika za pobedu. To se sećam, ali da, sećam se toga i jako mi je bilo žao da u posljednje dve utakmice ne iskoristimo da prođemo dalje, pogotovo što s Arsenalom... Četiri boda iz dve utakmice s Arsenalom. Nije prijatno ispasti posle toga. Da, to je možda najžalije. 2007-2008, opet Liga šampiona, Inter, Fenerbahče, PSV, Eindhoven, ali tu ste bili mnogo loši. Samo jedan bod i to zahvaljujući remiju protiv Fenerbahče u Moskvi 2-2 i tu si dao gol. Možda si im tada i zapao za oko. Da, moguće da su i tad videli. Da, ta sezona u Evropi je bila stvarno loša, a mislim da smo imali odličan tim i mogu slobodno da kažem da u tom periodu, kada smo osvojili Kup UEFA 2005. godine, da ne samo u Rusiji nego i u Evropi, mislim da je CSKA napravio najbolju selekciju što se tiče igrača. Sjeća se Carvalha, Wagnera Lava, Jo, stigao sam i ja, tako da su ljudi iz kluba pogodili sa tim pojačanjima i gdje su nas momci poput Wagnera i Joa i Carvalha doveli do finala tako jednog velikog takmičenja i to je prvi put u istoriji ruskog, ne ruskog, nego sovjetskog fudbala da jedna ekipa u Evropi osvojila neki trofej. Kasnije Šaktjor i Zenit su osvojili, ali u tom trenutku smo mi bili prvi i imali smo dva puta doček od predsjednika Putina i dobili smo i medalje od Putina i dvogled na poklon i neke još neke nagrade i mogu slobodno da kažem da smo
dobili penzije po završetku karijere, da svaki igrač ima penziju od Znači ti si dupli penzioner. Da, dupli penzioner. Znači, i ruski, samo i srpski. Dodim da se prijavim i zbog osvajanja kupa UEFA mislim da igrači koji su igrali da su dobili penzije kad završi karijeru. Jel prilazio Putin svakom pojedinačno? Jel ti je rekao nešto? Rekao Srbi, Rusi, braća zauvek? Da, nije to rekao, ali se sa svima pozdravio. Imali smo i zajednički ručak, tako da je također jedna velika čast što sam upoznao predsjednika Rusije, tako mlad sa 19 godina i bio na prijemu. Naredne sezone nije Liga šampiona, nego je UEFA Kup i osvojili ste grupu u konkurenciji La Corunje, Leka, Nansija i Feynorda, pa onda izbacili Aston Villu i ispali od Šahtjora. I te sezone ste mogli dalje da dogurate, ali isprečio se Šahtjor. Da. Ta druga utakmica u Donjecku jako slaba za nas. 2-0 smo izgubili. Tad je bio trener Ziko. Ziko je bio trener. Mislim da nam je falilo to što imao Gazajev, trener, taj neki, ne mogu da kažem autoritet, Ziko je bio jedan vrhunski trener i fudbaler, ali ta agresivnost u pozitivnom smislu koja nas je držala svih tih godina dok je bio Gazajev trener i gdje su se igrači na neki pozitivan način bojali na terenu, ali sa tim da svaki deo terena bude naš, to nam je mislim falilo, jer možda smo se malo i opustili sa trenerom Zikom i sigurno da smo prošli Šahtjor da bi imali i te godine šanse da nešto napravimo u Evropi. Je li umeo Ziko na treningu poput Pižona da demonstrira nešto od svojih fudbalskih veština? Umeo, to je bilo nestvarno. Kada se igraju obično one igrice 5 na 5 na kraju treninga, kada se igra neki turnir, ajde, tako da kažem, mi ne možemo po 3-4 minuta možda da damo go ili ne možemo da se povežemo i on uvek uđe Ziko sa tom slabijom ekipom i šta da vam kažem, posle nekoliko sekundi mi već postignemo go ili nešto napravimo jednim pasom, jednim dodavanjem, Ziko spoji sa golom, tako da je to stvarno bilo čudo i čovek koji je bio u godinama, mi smo sa strane stajali i uživali kada gledamo na treningu to koliko je mogo da pruži. Isto tako mogu da kažem i za našeg selektora Vladimira Petrovića Pižona, koji možda i kad se tiče samih treninga i pokazivanja treninga, možda i najbolji s kojima sam radio, da tako u praksi može neko nekom da pokaže i da objasni neke stvari gdje stvarno ti bukvalno ne treba skoro ništa da radiš. Ostaneš za bezeknut. Da. 2009-10. je potpuna eksplozija Miloša Krasića. Znači, tu su bile one čuvene utakmice u Ligi šampiona protiv Manchester Uniteda, pa pohvale Alexa Fergusona, i to ne posle 3-3 na Old Traffordu kad si dao gol, nego posle poraza 1-0 u Rusiji. Znači, su ti prijale reči? Pa naravno, kako da ne prijaju reči takve reči, pogotovo takvog trenera i čoveka, samo mogu da prijaju i da ti daju još veći postrek, da još bolje treniraš, da radiš, nekako daju snagu. Sigurno za mene najbolja godina u CSKA, nekako sam se tu otkrio do kraja i nekoliko golova u Ligi šampiona, mislim da 3 ili 4 postignuta gola. 4? 4, da. Tako da je... I bio si prvi strelac ekipe zajedno sa Nesidom, dali ste 2 gola više recimo od Džagojeva te sezone. Tako da što se tiče lično mene je jedna vrhunska godina i sigurno da sam jako srećan i da na tako jednom nivou ko što je Liga šampiona da sam pokazao kvalitet i da sam imao neku ulogu u svim ti pobjedama. Izbacili ste Sevilju u osmini finala, pa ispali od Intera koji je poslao svoju Ligu šampiona. Jel si verovao tada da oni mogu da doguraju do kraja kad su vas izbacili? Pa sa Mourinhom da, sa Mourinhom da. Mislim i da tu prvu utakmicu u Milanu da smo dobro odigrali, da nije Inter ništa mnogo bio bolji od nas, ali opet sa tim iskustvom, sa tim njihovim, sa Mourinhom naravno na klupi da su zasluženo i prošli nas, a i na kraju ispostavilo se da će osvojiti
Triglu šampion. E, sad da te podsjetim na saigrača iz CSKA pa da izvučeš jednog za top 11. Golman je bio Akinfejev i nije imao konkurenciju, znači on je bio 20 godina tamo prvi čuvar mreže. Odbrana, Aleksej i Vasilij Berezutski, Vitalij Denisov, Sergej Gnjašević, Evgenij Klimov, Čidi Odija, Pavel Stepanec, Ivan Taranov, Kiril Nababkin, vezni red, Evgenij Aldonjin, Dudu, Osmar Ferreira, Sergej Gričenkov, Roland Gusev, Aleksej Nikolajev, Elvi Rahimić, Davidas Šemberas, Bogdan Šeršun, Renat Jambajev, Jurij Žirkov, Čaner Erkin, koga si posle sreo i u Feneru, Alan Đagojev, Pavel Mamajev, Viktor Vorobjev, Keizuke Honda je bio jedne sezone, Luboška Luda, Mark Gonzalez. I napadači Dani Carvalho, Ivica Olic, Sergej Pravosud, Aleksandar Salugin, Sergej Samodin, Wagner Lav, Žo, Igor Kuzmin, Dmitrij Tihonov, Ramon, Ricardo Jesus, Tomaš Nesid, Musa Mazu, Anton Zobolotni, Guilherme. Mnogo da, zvezda mnogo, svetskog mnogo renomea. Zvezda, renomea, reprezentativaca svojih zemalja. Ko je bio najluđi u ekipi? Vasilij Berezutski. Berezutski, da. Da, Vasilij Berezutski, sećam se, priprema možda 2008. godina, svi smo stigli na aerodrom, čeka se let za Izrael, pripreme počinju, njega nema, zovu se, nismo mogli da ga nađemo i sećam se da smo otišli, otputovali bez njega, ne znamo šta se dešava i samo posle dva dana u holu se skupljamo za trening, silazi kesica, kopačke, najnormalnije. Teleportovo se. Samo je stigao posle dva dana. Pa zar nije Aleksej znao gde je? No, ni on nije znao gde. Nije Aleksej. Kaže, mi smo se videli dan pred priprema i zakasnije. I posle toga ga nema više. I posle ga nema. Pa je rekao gde je bio? Pa da li imao neku povredu malu, pa se oni se nisu dogovorili da će da putuje ili neće, tako, ali da, stvarno niko nije znao gde je sad Vasilij Berezutski. A Wagner Lav? Wagner Lav, to je posebna priča za Wagner Lava. Sećam se kada je stigao iz Brazila, kikice u raznim bojama, žute, plave, odmah smo videli da će nam biti dobar i za tu seru. Da nešto nije u redu. Da nešto nije u redu, ali volimo takve. Da. Naravno, odmah po upoznavanju videli smo da je nasmejan, da je raspoložen, dok još nismo poznali njegove igračke kvalitete. To je stvarno igrač koji je mogao sigurno na jednom nivou i kontinuitetu da bude u nekom vrhunskom klubu i da se zadrži jako, jako dugo. Stvarno je imao vrhunski kvalitet, jedan pravi špic, brz špic, sa obe noge je igrao, tako da evo i sada u 34. godini je bio jedan od boljih igrača Bešiktaša, jednog vrhunskog kluba koji je svaki godin u Evropi jedan klub koji spada u velike klubove i u tim godinama je pokazivao dobar fudbal, onda sigurno, eto, i bila je jedna priča kada su se oštampali dresovi, mi smo svi očekivali Wagner da će da, i odjednom je pisalo Lov na dresu. I sad su tu svitali, pa što nije Wagner Lov? On je rekao, ne, to je znači ljubavnik, ja imam 4 žene u Brazilu, 6 dece, tako da će stajati ne Wagner Lav, nego Lov kao ljubavnik. I tako je krenulo, ali Wagner Lav je takođe jedan od zaslužnik. Stvarno jedan, mislim da je proglašen najboljim strancem svih vremena u CSKA, da. Džagojev isto bio velemajstor. Jeste, i ne znam šta se desilo i znam da imao dosta povreda, ali mislim taj potencijal da nije iskoristio na najbolji način. I jer, mislim, on je i sad mlad, ali opet kako je krenuo, da smo svi očekivali. Sećaš se možda i evropskog prvenstva kada su Rusi, to je bilo 2008. Osme, da, kad su do polufinala došli. To je, da. I on je isto kao 18-godišnjak imao značajnu ulogu. Trener je bio Dik Advokat, da mu je davao šansu i da je odigrao fenomenalno. Tako da, jedan dobar momak, takođe vredan, radan, ali nije iskoristio ono što je imao. Ono što imao. Da. Krasno, koga ćemo iz CSKA u top 11? Iz CSKA u top 11? Pa, stvarno, ja bi Rahimića i Jolića stavio i Ignaševića.
Ti možeš kasnije da dopuniš tim na mestima koje nam budu falila, ali sad samo izaberi jednog. Za sad samo jednog. Da. Neka bude Rahimić. Rahimić, dobro. Izvoli. Da. Smesti ga tu negde. Evo, to je njegova pozicija, mislim. Na toj poziciji jedan od boljih igrača sigurno. Pored toga što se dokazao kao domaćin u Rusiji, po čemu ti još ostao u sećanju? Pa jedan smiren, staložen momak koji u svakom trenutku zna šta hoće i ima odgovor na svake pitanje, ali jako lagan i staložen, koji ne brza, koji me u dosta situacija, kako na terenu, tako i u životu, ismirivao i davao prave savete. Opet je bio i iskusan, tako da, eto, a što se tiče igrača kvaliteta, na toj poziciji pravi zadnji veznik koji je uvek gledao napred kako će da odigra loptu, a i što se tiče te neke defaziva koje mora da igra, bio je neprikosnoven. Što se tiče oduzimanja lopti, tipa nešto kao naš Luka Milivojević, takav tip igrača, ali sa dosta razmišljenja i sigurno inteligencije na toj poziciji, na toj sredini terena. Je li Keizuke onda samo nametao tamo modne trendove ili je doprinosio i igrom na terenu? Pa jeste i doprinosio igrom, imao je strašan šut. Nekoliko njegovih golova su dosta odlučila nekoliko utakmica. Ja sam se sa Hondom sam odigrao možda ne puno utakmica, jednu polusezonu, pa sam potpisao za Juventus. Ali imao je dosta dobrih utakmica i mislim da je na kraju malo ispao neki problem, da je CSKA hteo da potpiše ugovor, on je hteo da ide besplatno, tako da su na kraju nešto. Mislim da su bili neki problemi, ali jedan također dobar igrač, dokazao se i na međunarodnoj sceni i u reprezentaciji. On je brend u Japanu, mislim, on je šetajuća institucija. Institucija, ikonak, ne znam šta da kažem. To samim njegovim dolaskom, da si ti vidio koliko je kamera stiglo, koliko je novinara došlo, da su bukvalno na bazi CSKA ljudi spavali, bili dan i noć sa njim, prenosili u Japan njegove treninge, njegove izjave. Oni su, mislim da se nekoliko ljudi preselilo u Mosku zbog njega, iskreno. Da. Ok, idemo dalje. Dakle, imamo za sada dva igrača, Laneta Jovanovića i Rahimića. Posle CSKA sledi prelazak u Juventus, dakle to je na neki način zenit karijere, ta sezona 2009-10, plasman reprezentacije na svetsko prvenstvo i ti si automatski bio na listi želja najvećih evropskih klubova. Ima neka priča da su ti za neki rođendan tada poklonili tortu u bojama Milana. Je li tačno to ili? Ali to se desilo možda 2-3 meseca pre nego što ću da odeš u Juve. Da odem u Juve, ali to se desilo u Moskvi. U Moskvi, u Moskvi na rođendan u jednom restoranu gdje smo se mi družili, okupljali, da su mi gazde, naši ljudi iz restorana Botik Petra priredili tortu i gdje su stavili. A navijači boje Milana? Da. I oni su voljeli da ja potpišem za Milan. Je li bilo neke priče sa Milanom ili je Juve od starta zauzeo pol poziciju i... Pa Juve od starta, kad je, da kažem, ajde, oni su krenuli sa nekom pričom interesovanja i to su mi bili ljudi i iz kluba potvrdili, ali je bilo još interesovanja Juventusa na pripremama u Austriji pred odlazak na svjetsko prvenstvo. Tu sam nekako video da stvarno me ljudi žele. Ko je dolazio, ko je pričao? Paratić, koji je trenutno sportski direktor kluba. Marota nije bio, ali je također bio klub, ali je Paratić bio i... Tu smo razgovarali, dugo pričali, da su oni zainteresovani, da su i klub obavestili, ali tad nije bilo ništa konkretno da ćemo mi tu da se dogovorimo, nego je posle svjetskog prvenstva nekako bila i ozbiljnija priča i da su oni dolazili i da sam ja postao član Juventusa. I sve kreće fenomenalno, znači prvih 5-6 meseci ti si standardni član prvog tima, igraš fantastično. Sećam se triplete, recimo, protiv Kaljarija. Da, to je bilo odmah na početku.
treće ili četvrto kolo. Pa si rešio recimo derbi na Olimpiku protiv Lacija golom u 90. minutu? Da, poslednji minut je bio, poslednje sekunde je bilo jedan... Delneri je bio trener? Delneri. Delneri je, oni su... svi, oni su i Paratić i Del Neri, ta ekipa, mogu da kažem, bili zajedno u Sampdori gde su napravili jedan vrhunski rezultat, ako sećaš, sa Kazanom, igrali su i Ligu Evrope i pružali su dobre partije. Ta cijela ekipa je prešla u Juventus. I ja stalno kažem, pa zamisli da mi je neko rekao da ću mjesec dana da budem u Juventusu, kako bi bio srećan, a ne da potpišem ugovor i da se zadržim, ne dugo, ali opet dve godine, pogotovo što si ti rekao, eto, i pratio si ta prva sezona, za mene lično jako, jako dobra. Nekako možda... Sedmo mesto u prvenstvu, da, nije bilo uspeha u seriji. Uspeha kluba nije, ali ovo kažem, za mene lično nekako možda i dobra sezona, ali klub, što se tiče kluba, naravno to nije zadovoljavalo ljude u klubu, ta pozicija, i što je normalno da Juventus bude na sedmoj poziciji. Mislim da smo izborili te sezone plasman u Ligu šampiona, mislim da je to bio i uslov Del Neriju da ostane, da dalje nastavi kao trener. A te prve sezone ste igrali u Ligi UEFA. Danas zvuči čudno kad se kaže Juve u Ligi UEFA, ali tad je bilo tako. Izbacili ste Šamrok i Šturm u kvalifikacijama, a u grupi osvojili tek treće mesto u konkurenciji Citya, Leha i Salzburga. Ti si dao gol Salzburgu. Da. Pa pre da kažem, ajde da se vratim malo, mojim potpisivanjem za Juventus, nekako Anjeli, naravno sa ekipom, sa ljudima koji su zaduženi za selekciju i za dovođenje igrača, počeli su da prave novi Juve, pogotovo što je period iza njih jako bio težak, druga liga, ispadanje, sećaš se da se ono desilo i da su oni, kako su se vratili u prvu ligu, da su samo Del Piero i Buffon bili sa njima igrali. Ja ne znam da li se sećaš sezonu ili dve su bili u drugoj ligi. Jednu sezonu, odmah su se vratili. Bio je trener Deschamps. Ostao i Trezeguet tada zajedno sa Buffon. Da. Ja se sećam i prvi moj dolazak na trening, na bazu Juventusa. U slačionici su bili, ali su bili odvojeno, su trenirali od prvog tima Camoranesi i David Trezeguet. Da, odvojeno su već... Trezeguet brzo otišao u posao. Da, jer su već oni... hteli da idu, jer su mi ugovori isticali, tako da se sećam tog i nekako kad sam video Trezegea, jako mi je bilo drago i da se upoznamo, i jedne kopačke koje sam ja tad nosio mi je Camoranesi poklonio, pošto je to bio neki specifičan model Puma kopački, da ja to nigde nisam mogao da nabavim jer se nisu proizvodile, i jednom priliku mi je i Nemanja Vidić, ja sam ga zamolio da mi, ako može da mi nađe, pošto je Nemanja imao ugovor sa Puma kopačkama, da probu u Manchesteru, ako može da mi nađe makar jedan ili dva pare, ja ću da ih čuvam. I sećam se okupljanju Kovilovo i Nemanja nosi kofer gde je bilo nekoliko pari tih kopački, da ja stvarno nigde nisam mogao da ih kupim i nađem jer je stala proizvodnja. Tako da, hvala Nemanji. Nabavio ti, jel ih čuvaš i dalje? Pa čuvam i dalje. Imam jedan ili dva para. Fali neki krampon, ali su... Da, ali su dobri. Sad reci mi samo, Bologna-Juventus utakmica, je li bila u prvoj sezoni ili u drugoj? Prva. Prva sezona. Dolazimo do te utakmice, pamtim kao juče, recimo da je bilo 35. minut, duel sa Portanovom, igračem Bologne, Malezani je bio trener Bologne, ti padaš, sudija pokazuje na penal. Nema vara. Nema vara. Jakvinta ne daje gol, da. Viviani i ostaje 0-0 na kraju. Viviani odbranio, ali čini mi se da je taj detalj nekako prelomio dalji tok događaja u Juventusu. Uzeli su te pre svega mediji na zub, misleći da je to bila simulacija. Kako si to podneo i kako si ti gledao na tu situaciju? Pa u tom trenutku meni je sve delovalo tako jako brzo da će to sve da se završi u roku od jednog, dva dana i da se to zaboravi. Ajde da se vratim malo na tu situaciju. Ja nisam stvarno tip igrača da radim takve stvari. Jednostavno, to je bio moment i nekako u tom trenutku kada sam ja pao, ja sam video da se Portanova jako zaleteo i ja sam očekivao da će on sigurno, jer video sam da je on bio u punom šprintu, da će on mene sigurno
da će biti kontakt. Ali on se, ne znam, u posljednjoj sekundi zaustavio, ja sam već bio u padu, ali stvarno izgledalo u prvi mah da je to 11-terac. I ne znam, to je to sve ludilo, bela tačka, penal, ja sam ustao. Ja sam možda u tom trenutku i pomislio da je sudio, ali da je bio neko kontakta. Tako da, ajde tu situaciju, tako da okarakterišem što se tiče tog samo penala. I mislio sam da će to da se zaboravi, reši, ali to je stvarno i na mene ostavilo dosta... Kad bi sad vratio film, ja bi otišao kod sudije i rekao nije bilo kontakta. Sigurno bi uradio, ali kažem, u tom trenutku kada je pokazao na belu tačku, ja sam rekao sigurno, znači bilo je neko kontakta, nisam osjetio, ali jer je on bukvalno bio na santimetar dva od mene. Čim je sudija video. Mnogo se prašine podiglo posle toga, sećam se i jedne scene na medija setu, jedan komentator je napravio jednu nespretnu igru reči, pa je to isto onako uznemirilo javnost, serio i serbo, dve italijanske reči, znači razlika samo u jednom slovu, serbo, srbin, serio, ozbiljan, i on je rekao, mislili smo da je Krasić serio, a on je u stvari samo serbo. Da. E, onda su, baš su ovaj digli prašinu posle toga. Čak su angažovali neke psihologe da objasne razloge tvojih loših igara posle te situacije, pa su rekli da si ti dobar momak koga grize savest, verovatno zbog penala koji nije bio penal, i igraš sve lošije i lošije. Je li bilo tako ili... Ja te grizla savest? Grizla me savest i uticalo je pre svega na mene to zato što je Federacija Italije me kaznila 4 utakmice na igranje. I ja sam tu izgubio taj kontinuitet do toga jer sam stvarno bio i u dobroj formi i klub je dobro igrao. Nismo gubili utakmice, nerešeno pobedi, bili smo nekako uvek pri vrhu sa Milanom, gde je Milan u tom trenutku stvarno bio jak, sa Ibrahimovićem, sa Kazanom, sa Robinjom. Mi smo i znali da teško da će neko njih da prestigne i dosta je uticalo na mene. Opet 4 utakmice neigranja, u glavi razmišljanje kako ću da se vratim, će biti sve dobro non stop, ali mogu da kažem da je Juventus klub stao stvarno iza mene na jedan najviši nivo i angažovanjem advokata i dva puta sam sa ljudima iz kluba i advokatom išao na saslušanja u Milanu da potvrdimo i da vidimo da to nije bila moja namera da se to tako napravi, tako da dobro si se setio tog događaja, sigurno da je bilo utice, ali mislim da sam se i posle toga i vratio nekim utakmicama i protiv Dženove golom i u Kupu UEFA nekim utakmicama, tako da ali rekao si i slažem se da je uticalo na mene u tom periodu da ne pružim partije ko što su bile. Druge sezone dolazi titula ispred Milana, Udineza i Lacija i finale Kupa gde ste izgubili od Napolija, tako 2-0 i ostali bez trofeje. Da, to je... Tu si dao gol Katanije, mislim si te sezone dao jedan gol i to Katanije u Zemlju 1-1. Prva sezona Kontea. Iskreno, ja sam mislio posle te prve sezone da će biti ova druga još bolja. Da ću da se spremim još bolje, da ću da fizički budem jači, jer ova prva sezona je bukvalno bila odmah posle svetskog prvenstva. Bila je Moskva i nisam ni jedan dan pripreme odradio sa Juventusom. Bukvalno sam stigao nekoliko dana pred prvo kolo u Bariju kada smo igrali. I mislio sam da će ova druga sezona biti još bolja i još jača, pogotovo dosta dobrih igrača je stiglo u tom periodu. Vidal, Vučinić je došao, Pirlo je došao, bio je tu Filipe Melo, Markizio, jedan vrhunski tim koji kasnije, i svi znamo kakve rezultate pružao, ali pre svega moram da istaknem da je za to najzaslužniji Conte. E sad, kad budem nabrajao igrače iz Juventusa, verovatno ćemo da se ježimo i da... Ali ajde, golman Gigi Buffon, isto poput Akinfeeva, nije imao konkurenciju. Odbrana, Giorgio Chiellini, Fabio Grosso, Andrea Barzagli, Leonardo Bonucci, Martin Caceres, Stefan Lichtsteiner, on je došao te druge sezone. Vezni red, Felipe Melo, Mohamed Sissoko, Hasan Salihamidžić, Claudio Marchisio, Alberto Aquilani, Simone Pepe, Andrea Pirlo, Arturo Vidal, Emanuele Giaccherini. Napad, Jakvinta, Del Piero, Kvaljarela, Toni, Matri, Amauri, Vučinić, Borijelo. E sad ima tu igrača koji su osvojili svetsku titulu 2006. sa Italijom u Nemačkoj. Kako te osobe zrače
harizmom, entuzijazmom, znači kada se družiš sa nekim ko je svetski prvak, ipak to ima neku specifičnu težinu. Eto, pitan te zbog Rosa, zbog Del Piera. Ali to se stvarno primeti, to njihovo i kod Grosa, a pogotovo kod Buffona. On je stvarno broj jedan što se tiče i te harizme i to što on stvarno nosi u sebi sa tim njegovim pogledom i kad sa izražavanjem, sa pričom, on stvarno nosi nešto posebno u sebi da je uvek nasmejan i da ga ljudi prosto obožavaju. I da to stvarno prenese i na igrače i na atmosferu, dok Del Piero, jedna ikona Juventusa, naravno sa Buffonom, jedan brend italijanskog fudbala, ali drugačiji, staloženiji, mirniji tip od Buffona, ali za Buffona mogu da kažem da je broj jedan i sigurno da ću... Njega na gol. Njega na gol. Ajde, zapiši ga, da. Pa ću te posle pitati kratko nešto o drugim igračima Juvea. Gigi Buffon, eto, nije mu se dalo ni ove sezone da osvoji Ligu šampiona. Šta je ironija sudbine, njegovom greškom, da. Eto... Ja 2F sam stavio, nema veze. Pa jeste 2F. 2F, da. Jeste 2F. Je li ima neka anegdota, pored toga što zrači energijom koju prenosi na druge, neka anegdota koja se direktno tiče tebe sa nekog treninga ili karantina? Pa nije bilo sa Buffonom, mislim, on je sa svim uvek dobar odnos imao i on je tu slačionicu iskreno držao sa tom njegovom harizmom i sa smehom i ja mu par puta kad dođem kažem gde si majstor, on kaže majstor, tako sam ga par puta zvao i šalio se, ali ne mogu sad... Ga Gigi svi zovu? Da, svi ga zovu Gigi. Mirko je došao, Mirka si znao još iz mlade reprezentacije Srbije i Crne Gore, ali se i on brzo uklopio te sezone i bio među najboljim strelcima. Jeste, Mirko, i pogotovo te njegove fenomenalne partije u Romi su ga preporučile Juventusu i plaćenje, bio i veliki transfer, ali mislim da je njegove kvalitete još dok je mlad bio Conte video dok je bio igrač Leća, gde je Mirko sa, ne znam, 20 godina pružao takve partije da su se i evropski klubovi otimali oko njega, da je on stvarno tad bio bum, da je pisalo i novinama da nijedan mlad igrač 20 godina u Italiji nije napravio, da nije pružao takve partije, sa lakoćom igrao, posle upoređivali su ga i sa Savićevićem i sa drugim igračima, ali tako mlad i stranac u Italiji da dođe i da pruža takve partije, govorim za Leće, gde je bio jako mlad, da je to bilo, nisu ljudi mogli da veruju, pogotovo što italijanska liga, pričali smo dva bloka, taktika, jako teško se to probija, ali Mirko je sa 20 godina već pokazao kako se talent radi i naravno i u Juventusu samo nastavio da tako igra sa tom nekom lakoćom gde ga možda neki ne shvataju ozbiljno na terenu, ali taj njegov trk, to njegovo ubrizgavanje, hitrina da retko ko ima, naravno jedan od boljih špiceva je okrenut leđima koji zna sa loptom da igra. Jedna šta mi je zanimljivo, igrao si i sa Kvaljarelom i sa Tonijem. Kvaljarela je ove sezone oborio Tonijev rekord u broju golova u 36. godini života. Jel si otkrio od njih dvojice tajnu dugovečnosti, mislim, ajde od Tonija koji je tada bio stariji? Da, Toni je bio stariji, ali pa evo, postih nekoliko godina da se ta karijera kod igrača produžava. Ne znam da li je u pitanju neka ishrana ili medicina napreduje ili oni, verovatno je to u pitanju i naravno da igrači rade na sebi, to je možda i najbitnije. Evo ga, Mancini je pozvao Kvaljarelu sada u 36. godini u reprezentaciju, što je zaista nepojmljivo. Nepojmljivo, ali verovatno on je video da može i na tom nivou reprezentativnom da donese neki rezultat. E sad mi reci, kakav je Andrea Pirlo? Mislim, ovo što mi gledamo, što smo gledali u stvari na terenu, to je bila umetnost. Ali kako je bilo doživjeti sve to na treningu? Pa sve što je pružao na utakmicama, one njegove poteze, one duge lopte, one je bukvalno jedan čarobnjak sa loptom koji u svakom trenutku, mislim, ima pet rešenja. Ali bukvalno pet rešenja da, ako ne da, da tebi loptu i ti postigneš pogodak, on se izvini
ovamo nama trojici što nam nije dao, a video nas je. Tako da što se tiče tih igračkih kvaliteta, to je i pogotovo na toj poziciji da se ne gube lopte, da u svakom trenutku da ta lopta dođe do tebe, bukvalno kad zamisliš da li će da da tu, on da tu loptu. Mađioničar, čarobnjak, jedno srećan sam što sam igrao sa takvim igračima. Je li proizvodio vino i u tom periodu ili je kasnije počeo kasnije. Sa vino? Kasnije, u tom periodu nije, kasnije. I evo vidite i Conte kakav je trener, da je on u tom trenutku i pored Filipe Amela i pored Markizija i Vidala tražio da se dovede Pirlo i vidjeli smo koliko je on značajan za Juventus i koliko je na terenu, ajde, pored Gigi-a i Del Piera. Del Piero u periodu kod Conte i nije igrao, već je polako bio prezvjetku, bio stvarno pravi vođa i gde su igrači uživali pored njega. Je li Melo ovako prgav i van terena ili... Jeste, i van terena. Van terena ja mogu da ti kažem jednu anegdotu što se tiče mene. Posle nekoliko mjeseci mog dolaska u Juventus, naravno i zaboravio sam da kažem da je tu bio i Salih Hamidžić. Ja sam Braca bio, da. Bio je Braca, sadašnji sportski direktor Bayern Minhena i mi smo tu pričali. Ja sam hteo da kupim auto u Italiji, on me odveo, mi smo to sve završili. I ko, Braca ili Melo? Ne, Braca, ja sam sa Bracom bio. Stigao sam na trening novim autom, bio je bele boje. I možda nije bio prvi dan, ali drugi dan kako krećemo na trening, bilo je toplo iz hola, iz stačionice, ja vidim da su Akvilani i Melo ispred mog auto sa nekim sprejevima. I da hoće Melo da mi napiše ambulans, jer je auto beo, da mi okači gore ono što ide crveni sve, krst. Crveni krst. I ja u tom trenutku ne znam jezik, ne znam, mislim, derem se na njih, ali ja zovem Bracu da ga molim da kaže Milo, a ovo je bio stvarno lud, ali pozit, mislim, lud. Znamo i svi na terenu kakav je, ali i u ovom i u primjeru. Još tako da sam ja u zadnjem trenutku sa Bracom došao da mi Akvilani i Melonen auto novi ne nisu ispresko, i na kraju nisu. Tako da je bila drama. Da. Ok, krasno, idemo dalje. Fenerbahče posle Juventusa. Sećam se jedne scene sa priprema za svetsko prvenstvo u Austriji. Ti i Lane ste bili na konferenciji i došli su Turci, turski novinari, oni imaju taj običaj, donesu kao dres, napišu ime igrača, slikaju te da, i onda ti uvole kosku. Da. Ali kao da su predosetili šta će biti dve godine kasnije. Dve godine kasnije, da, i tu, bravo, dobro se sećaš, sad ti si me podsjetio i sećam se. Dres Fenera, da, i broj. Dres Fenera i broj, ja ne znam ni kako su oni tu ušli i došli, a i ljudi iz kluba u tom periodu u Austriji su došli da razgovaraju sa mnom i sa menadžerom o mom prelasku u Fenerbahče, jer trener Aykut Kocaman kasnije kroz priču s njim, da sam mu ja bio stvarno jedna velika želja da potpišem za Fenerbahče, jer je on pratio mene i u CSKA, ali najviše se oduševio tim utakmicama u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u Repstaci. Tako da je tu bilo razgovor, ali ja nisam tu ništa i mogu da ti kažem da su tu stvarno bile neke ogromne, velike cifre da potpišem sa Fenerbahče, da su mi oni rekli da nema problema, da će oni sa klubom, da su se već i kao dogovorili, ali tu je naravno u priči već bio Juventus, tako da sam ja jedva čekao da ako može da to bude Juve. Prve sezone u Turskoj, drugo mesto iza Galate, trofej u Kupu Turske, dobili ste Trabzon u finalu i poraz u kvalifikacijama za Ligu šampiona od Spartaka iz Moskve, pa ste morali u Ligu UEFA i tu ste opet dobro gurali, malo je falilo da osvojiš još jedan Kup UEFA sa drugim klubom u karijeri, posle CSKA. Bili ste u grupi sa Mönchengladbachom, Marsejom i Ajelom sa Kipra, pa ste izbacili u nokaut fazi Bate Borisov, Plzeň i Lazio i ispali od Benfike. Da. Ali u prvoj utakmici u Istanbulu dobili smo 1-0. Mažić nam je sudio, naš sudija, sećam se, ali u drugoj je bio poraz od 2-1 ili 3-1. Da. I ta prva godina, ajde da kažem,
i nije bila tako loša, ali opet nije to bilo to što je trebalo da bude od Miloša Krasića i sam taj početak je bio jako loš za mene. Doživio sam jednu povredu koja me odvojila nekih 7-8 nedelja van terena. To je bila prva povreda u mojoj karijeri da je tako dugo odsustvo bilo i nikako nisam mogao da uhvatim taj njihov ritam kasnije, a znaš kakvi su Turci, oni imaju neki drugi sistem, neku drugu filozofiju, imaju dosta novca, ako si povređen, malo tu se odmah kupuju drugi igrači, tako da je odmah na toj poziciji su kupljena još dva igrača i nekako nije sve krenulo kako treba za mene i što mi je jako žao, pogotovo Fenerbahče je također jedan veliki klub, ogroman klub, dosta trofeja, navijača i krivo mi je što nisam pokazao svo svoje umeće u Turskoj ligi, gde mislim da je dobra liga bila za mene, gde se dosta otvoreno igra, gde je bilo dosta prostora da se napreduje to što sam ja nekako, što me krasilo, taj prodor, to jedan na jedan, te situacije da je bilo stvarno dosta, ali kažem, eto, mislim da je ima i u meni problem, da mogu i u sebi da kažem, da tražim krivca, ima što nisam se vratio na posle te povrede, što nisam izašao još jači, još spremni, tako da i preuzimam i krivicu na sebe što nisam u Fenerbahču pružao dobre partije. Da, ti si u stvari bio dva kluba koji na globalnom nivou imaju milione navijača širom sveta, i Juve i Fener. Ali možda, izvini što te prekidam, možda i najveća moja greška je bila posle prve polusezone pod vojstvom Contea nisam prihvatio dve ozbiljne ponude, pozajmica je u pitanju, Tottenhena i Lazija, gde su bile završene i gde sam se samo ja čekao. I to mislim da je nekako prelomno bilo i mislim da sam prihvatio te dve ponude bilo koju, jer su me klubovi stvarno želeli, da sam pričao i sa direktorima kluba, gde je bio u Tottenhenu Redknapp trener koji voli igrače sa naših prostora, gde u tom trenutku su bili i Modrić i Čorluka i Krančar i mislim da je bio desno krilo Lennon, ako se dobro sećam, ali je bio povređen. I oni su hteli da me uzmu, ali kažem ti, opet me je držalo to što sam stalno bio u priči sa Conteom, da ako se promeni sistem, da ću ja dobiti šansu. Navijači su me jako voleli od te prethodne sezone, nekako smo se već i ja i porodica uklopili. Ja sam stalno razmišljao, ajde, sačekat ću, ako se promeni sistem, da ću da bio sam spreman, da ću da iskoristim tu šansu i da budem tu, da nidem iz Juventusa. Jer stalno u priči je bilo, ako se promeni taj sistem, da ću ja biti prvi gore u 4-3-3, da ću imati slobodu i mene je nekako to držalo, ali ispostavilo se i posle završetka te polusezone, kad je nastavljen drugi deo u januaru šampiona, da je opet 3-5-2 i možda najveća greška je što nisam prihvatio jednu od te dve ponude, jer bi se sigurno vratio na taj neki nivo koji sam bio u protivsezoni i da sam potpisao i za Laziju i za Tottenham, bio sam željan fudbala, gdje su mi trebali utakmice i mislim da bi se vratio. Ali eto, završila se sezona, ja sam definitivno odlučio da neću tu da ostajem, iako sam imao još dve godine ugovor. Bile su i tu još neke ponude Sankt Petersburga, ali Fenerbahče je nekako bio najkonkretniji, trener me je tražio i eto, možda mogu malo da kažem, taj trener koji me traži pre svetskog prvenstva, znači pre Juvea, nije do kraja bio uz mene i to što je hteo da ja pružim, da mi on može i nije do kraja pružio šansu. Ali dobro, ne žalim iskreno ni za čim, tako da posle svega ja sam jako srećan i zadovoljan. Naravno, moglo je stvarno bolje, moglo je potencijal, talenat da se iskoristi možda još više u kontinuitetu, da budem na nekom nivou i zbog toga mi je žao, ali tako je, tako. Iz Fenera golman Volkan Demirel, ali smo popunili mesto golmana, odbrana Egemen Korkmaz, Hasan Ali Kaldirim, Bekir Irtegun, Josef Jobo, Reto Cigler, Serdar Kezimal, Orhan Sam, Gokan Gonul, Bruno Alves, Mihal Kadlec. Vezni red Mehmet Topal, Miroslav Štok, Raul Meireles,
Kristijan Baroni, Recep Nijaz, Sezer Osturk, Selđuk Sahin, Emre Belezoglu, Bekan Šimšek, Mehmet Opus, Salih Hučan, Čaner Erkin, Samuel Holmen, Alper Potuk i napadači Musa Sow, Dirk Kajt, Semih Šenturk, Pierre Webo, Emanuel Emenike. Znači, Mireleša si zakačio i ti. Aleksa, jesi mi pročitao? E, nisam, bravo, Aleks, da. Da. Ja njega stavljaš ili... Njega. Dobro. Definitivno, Aleks. Aleks. Evo ti, upiši ga. Da. Da, Aleksa, definitivno, evo, on će ovde biti... Da, čekaj da se malo... Evo, tu, kod Laneta. Dobro. Definitivno, Aleks, jedna kopija Del Piera. Kopija Del Piera, ovaj čovjek koji je 20 godina bio u Fenerbahčeju, donim dosta titula, jedan ovaj vrhunski sportista, ovaj jedan čovjek sa karakterom, sa stavom, koji je stvarno vodio taj tim i pošto Turci su malo specifični, ovaj oni su na terenu možda i ne poštuju sve te neke stvari koji mi trener kaže, jer su dosta srčani i ne mogu da izdrže neke situacije i neke momente gde treba da se smire, idu do kraja, ne ispadne sve kako treba, a on je bio tu stvarno i što se tiče kluba i na terenu da bude pravi voća. Da. Raul Meireles je bio i kod Laneta u Liverpoolu pre Fenera. Kakav je tip? Raul Meireles, jako zabavan tip, pun tetovaža, obožava muziku. Noću kad se čuje muzika, ako se ne spava, znamo svi iz koje sobe to dolazi. Gruva, da. Da, gruva, tako da... I nikad u životu nisam video tanje listove nego kod njega, jer kako šutne onu loptu, to mi je bilo stvarno... Nisam mogao da verujem, ali jedan pravi igrač, trkač, koji stiže na svakom dijelu terena, mislim da može da trči tri dana, da se nikad ne umori. Dirk Kajt. Dirkaj, pa, samo rad. Talenta malo za fudbal, ali rad, multiprofesionalac. Eto, dokazuje toliko godina u kakvim klubovima sve igrao i kakve rezultate je pružao. Ovaj, u svakom trenutku može god da. I uvek je tu. Verovatno to što je profesionalac i što je na svakom treningu kao zver, da mu se na utakmici uvek vrati, da od sedam igrača njega pogodi i da postigne gol. Ništa tu nema nešto spektakularno, da vidimo neki dribling, neka razlika da se napravi ovaj u 16-tericu, nekim delovima terena, ali ovaj, u tehničkom smislu. U tehničkom smislu. Posle Fenerbahčeja odlaziš na poznanicu, posle prve sezone u Fener odlaziš na poznanicu u Bastiju. Šta si znao o Korzici, osim toga da je recimo Dragan Džajić tamo da, bio Ilija svoje vremeno, Pantelić. Ilija Pantelić, da. Da, čovjek koji me i dočeka u Novom Sadu, pričamo ili ovaj koji je bio direktor omladinske škole, ali mogu slobodno da kažem čovjek koji je ovaj bio u klubu sve što se tiče ovaj poštovanja i mislim da su i ljudi koji su vodili brigu o prvom timu Vojvodine i ljudi koji su bili na čelu Vojvodine, mislim da su se uvek savjetovali sa Ilijom Pantelićem i oko igrača i oko selekcije i oko toga Vojvodina šta treba da radi, tako da jedan vrhunski čovjek ovaj, koji je imao razumevanja preko svakom detetu. Ja sam se to lično uverio, to je bilo mnogo klinaca od pionira, kadeta, omladinaca, mlađih omladinaca, gde se vodilo računa bukvalno o svima. Tako da sam odlaskom u Basti znao ovaj, za, naravno, Dragana Džajića, Iliju Pantelić i Ante Drobnjak je bio ovaj, u jednom periodu možda i najbolji strelac Francuske lige. Francuske lige, evo ti se možda bolje sećaš. Šta da kažem za Bastiju, jedan loš period i za mene, to se sve izdešavalo nekako na kraju prelaznog roka gdje sam ja bio u Fenerbahče, odradio pripreme, ali me omini opet nisu hteli. Dobio sam neke ponude, ne tako ovaj, velike, opet je u Fenerbahče, imao sam već 28 godina, 9, da ostavljam neki veliki novac ovaj, da idem, da jurim tad karijeru, mislim da nije bilo smisla u tom periodu i ostalo još nekih par dana do kraja prelaznog roka, imale su dve opcije, Lille i Bastija. I s Lillom sam se ja već sve dogovorio, ovaj, zato što je jako dobre kontakte
jako dobre kontakte menadžer od Muse Soa imao i sa Fenerom i sa Lilom i nekako je on bio tu taj koji je mene tamo predložio i da je klub teo da me dovede na pozemicu, ali klubovi mislim da se nisu dogovorili. Meni je ostala... Lepše je Korzika. Da, lepše je Korzika. Uverio sam se stvarno da je lepa. To je jedan manji klub koji nije imao nebojša neke ambicije, ali forsirao je priču mlađih igrača da iz njihove škole probaju da i dosta igrača je stizalo na pozemice, dosta igrača oni je dolazilo i radili su bukvalno za druge klubove. Eto sezona... Deseto mesto, dao si dva gola protiv Lorijena i Evijana. Evijana, da, to je bilo u prvoj polusezoni. Druga polusezona je bila i neka povreda i gde su i oni videli da je bolje da forsiraju njihove igrače, mlađe igrače, tako da se to tako završilo. Da, kratko se bio, ali mora jedan igrač iz Bastije da bude u top 11. Golman je bio Mikael Landro, defanzivci Sebastian Skilači, Julian Palmieri, François Modesto, Fethi Harek, Drissa Diakite, Gilles Sioni, Romain Akili, Aleksander Džiku, vezisti Romarik, Vahbi Kazri, Riyad Budebuz, Janik Kahuzak, Sambu Yatabare, Julien Sablé i Abdoulaye Keita. Nadam se da ih dobro akcentujem. Da, i napadači Tuafilu Maulida, Gianni Bruno, Djibril Sissé, Florian Raspentino, Adama Bay, Dalinha Ilan, Brazilac. Zvali su ga Ilan svi, ja mislim, da. Tako, da. Koji je dugo bio jedan od glavnih igrača Setentijena, pre nego što je došao u Bastiju i pružao je vrhunske partije, ali to je bilo na kraju karijere. Trener bio Frederik Hans, je li tako? Frederik Hans, koji je kasnije bio, vodio još dva, tri poznata kluba, ali je takođe bio jedan odličan igrač, mislim da si ga spomenuo, Malauda. Jeste. Da. Tuafilu Maulida. Da, Maulidu, koji je bio igrač Olimpik iz Marseja i sećam se da je postigao neke golovi i večito je nosio neke narukvice oko ruke i kad postigne gol, otvori i pokaže. Ja nikako da vidim šta piše. Da li on imao neku kolekciju automobila. Pa je valjda pisao auta ili crto auta. Ja sam tek to poslije sad, nisam mogu da verujem. Mislio sam da li ime porodice ili tako. Deteta, žene, da. Imao kolekciju auta ili valjda svaki go je... Posvetio automobilu. Pa su to bili crteži automobila ili imena? Crteži i imena. Da. E i crteži bukvalno... On crtao svojom rukom ili... Mislim da je on crtao i auto kako izgleda tako nacrtao. Ali ja ne mogu, nisam uopšte skonto... Stvarno sam mislio da je to ime deteta, porodice, nešto tako da je to... A kakva je reakcija bila kada je došao Djibril Sissé? Pa to mislim da cijela Francuska je bila u šoku. Da je on došao u Bastiju. Ne pocenjujem ja klub, Bastiju, tu su bili vrhunski igrači, ali opet bilo im je stvarno čudno da i znam da me je zvao Marko Baša iz Lila, rekao, bre, koliko vi para tamo imate, šta radite vi? Ti si došao, Djibril došao, rekao, jeste vi normalni? Jel mogu ja? Da, mogu ja iz Lila. On je u tom trenutku i kapiten Lila bio. Tako da, bilo naravno i za grad, za Korziku, za Bastiju je bilo to ono veliko čudno, neviđeno iznenađenje. Posle on je otvorio svoj butik, on ima svoju neku marku koju promoviše na Korzici. Jako mu se svidjelo tamo, mislim Korzika je jedno prelepo mesto sa fenomenalnom klimom. Svaki dan je dolazio s drugim autom i znam priču da dok je bio u Laciju, jer također obožava automobile, da ih ima nekoliko, da je imao da li Bentley ili neki drugi auto, ali produženi kad je stigao u Lazio, da kada su mu otvorili vrata, da je on bio, da je imao kadu. Kadu i da džakuzi, da su oni ljudi čekali da je on izađe iz kade, da je to bio cirkus tamo kad je potpisivao za Lazio. Tako da je jedan pozitivan momak. Da ga Stojić doveo na Korziku ili? Pa ne, znam da je bio u saradnji sa Rankom, da li za neke prethodne klubove, Zokser ili
za Olimpik Marse, ali nisam siguran da li je bilo... Da li je za koga Bastije. Ćemo iz Bastije u top 11? Iz Bastije u top 11... Za sada imamo golmana, zadnjeg veznog i dva napadača. Iz odbrane nemamo nikoga, moraš to malo da popunjavaš. Pa ajde, neka bude Skilači. Skilači, a? Da. Dobro. Neka bude Skilači. Evo ti ga stavi u zadnju liniju gde hoćeš. Da. Sebastian Skilači, da. Francuz, onako italijanskog imena i prezimena. Kakav je bio ovako? Povučen, smiren, ovaj momak, ali posle Monaka šest sezona Lige šampiona Arsenala, nekoliko godina on je u Bastiji trenirao i igrao možda i bolje nego što je igrao u tim velikim klubovima. Toliko je s jakim karakterom i profesionalac da je stvarno i tamo bio, eto, mogu slobodno kažem, u Bastiji vođa na terenu i gde je pomagao dosta klubu i finansijski, a i za akademiju Bastije, tako da i mislim da je do dan danas i da je ostao tamo da živi, to sam čuo, tako da jedan vrhunski sportista. I dolazimo do Lehije, Gdańsk, Poljska liga, jel su i tamo bili iznenađeni kad se ti došao kao u Bastika je došao Džibril Sise, otkud krasa u Lehiji, znači nije Legija nego Lehija. Lehija, da. Svi su pitali je li je Legija, pa ja dok malo objasnim da je to Lehija, pa jesu, pratio sam malo njihova pisanja, njihove novine, bili su dosta, ne mogu da kažem zbunjeni, jako im je bilo drago što je u ekstra klasi u Poljskoj došlo jedno tako, ajde da kažem, veliko ime sa tom karijerom i sa igranjem u velikim klubovima, ali mogu da kažem, za mene jedno prelepo iskustvo, iskreno, gde se nisam ni ja nadao da mi bude tako dobro i za mene i pogotovo za porodicu gde smo bili svo petoro zajedno i supruga sa troje dece, gde su oni oduševljeni bili, a naravno i ja i sa klubom i sa tom nekom njihovom vizijom za dalje kako će da rade jedan dobar, stabilan klub u tom trenutku sa prelepim stadionom. To je sve izgrađeno 2012. za Evropsko prvenstvo. Jedan prelep grad gde su tri mala grada u jedno, Gdinja, Gdańsk i Sopot. To su tri mala mesta sastavljena u jedan gradić na moru, izlazi na Baltičko more. Gde, kažem, jedno prelepo, stvarno prelepo iskustvo za mene i moju porodicu, gde nam je starija čerka krenula i u školu, gde smo ju upisali, završila prvi razred u internacionalnu školu, tako da smo mi bili oduševljeni prijemom ljudi, gradom, i gde nismo očekivali, mislim, nisam očekivao, ali jednostavno nisam verovao da će tako dobro da nam bude. Ostaje u sećanju da druga sezona kad se završili na deobi drugog mesta sa Jagiellonijom i Lehom, Legija je osvojila titul sa samo dva boda više, ali Poljaci imaju taj specifičan sistem, sličan našem, dele se bodovi na pola i to tamo ima smisla jer je puno ekipa u borbi za titulu, a ne kao ovde kad Zvezda odmakne 20 bodova. Da, oni to forsiraju i možda i dobro. Dosta ekipa se stvarno približi na nekoliko boda i eto, spomenuo si tu drugu godinu gde smo stvarno igrali odličan fudbal. Zvali su nas Poljski City. Bilo je poslednje kolo sa Legijom, da smo pobedili, mi bi bili prvi, njima je trebao i u bod. Ali na kraju najgore se završilo po nas, gde nismo ni Evropu igrali jer je Leh bio na trećoj poziciji, ali je izgubio kup. Da, gde je Arka Gdinja otišla u Evropu, tako da smo mi ostali te godine bez Evrope, gde smo bili stvarno i zaslužili možda da uzmemo titulu. I ta zadnja utakmica, poslednja utakmica protiv Lige, morali smo bolje da odigramo i da idemo da pobedimo. Nismo krenuli kako treba i eto, i mogli smo i titulu da uzmemo na kraju. E sad, mnogo je tu igrača prošlo kroz Lehiju za te tri sezone. Golmani su bili između ostalih i Vanja Milinković-Savić
i Oliver Zelenika i Lukaš Budzilek. Odbrana Rafal Janicki, Jakub Važinjak, Adam Žvigala, Mario Maloča, Žegoš Vojtkovijak, Adam Hržanovski, Neven Marković, Žerson, Nikola Leković, Pavel Stolarski, Steven Vitorija, Joao Grandela Nunješ, Denis Perger, Mato Miloš, Mateuš Levandovski, Filip Mladenović, Mihal Nalepa, Blažej Augustin. Vezni red Aca Kovačević, Sebastija Mila, Danijel Lukašik, Bruno Nazario, Macej Makuševski, Bartolome Pavlovski, Piotr Višnjevski, Ariel Boris Đuk, Lukaš Harasli, Mihal Črapek, Slavomir Peško, Stojan Vranješ, Flavio Pajšao, Simeon Slavčev, Patrik Lipski, Karol Fila, Romario Balde, Mateuš Matras, Joao Pedro Abreu de Oliveira. Napadači Mihal Mak, Martin Kobilanski, Adam Buksa, Marko Pajšao, Žegoš Kušvik, Mihal Zebrakovski, Gino Van Kessel, Mateuš Žukovski. Ono što upada u oči jeste da ih je bilo svih naroda i narodnosti, da. Ali mnogo naših i mnogo Portugalaca. Da, Portugalaca, da, dosta igrača. Mislim da je predsjednik ranije bio u Portugalu, pa je stekao tamo i prijatelje i bio i nekoliko klubova, tako da verovatno i zbog toga bila priča. Tu su sve bili dobri igrači, ali dosta igrača je prošlo. Dosta je tu bilo igrača na pozemicama, ove što si spomenuo. I eto, ja bi... Radio se sa Jeržijem Brzečekom, koji je posle svetskog prvenstva preuzeo nacionalni tim. Nacionalni tim, da. Ne, nisam. Jel ga nisi zakačio? Nisam. Da. On je otišao možda kad si ti došao, da? Otišao možda dve, tri utakmice pre mene. Koga ćemo iz ovog tima sada u... Pa definitivno Sebastian Mila. Mila, dobro. Da. Aha. Kapiten ekipe... reprezentativac, tu ćemo njega u veznom redu. Po desnoj strani, dobro. Da, pošto je levak, voli da... Aha. Mila. Dobro. Da. Njega ćemo tu. Šta si počeo njemu? Čime je odskakao u odnosu na drugi? Odskakao je takođe ljudskim tim kvalitetima. Od prvog dana... Bukvalno je bio na vratima i dočekivao igrača i ostavio svoj broj telefona, iskreno da ti kažem. I bio je dostupan tu za celu ekipu, on je njihova, mogu slobodno da kažem, legenda. On je sa Slaskom iz Vroclava i titulu jednu svoju pored Legije, Leha i klubova. I mislim, slagaću te, ne znam zašto je bio taj meč, ali su igrali Poljska i Nemačka i on je dao odlučujući gol za reprezentaciju Poljske i to je ostalo njima da je Sebastian Mila legenda i Gdańska, a i u reprezentaciji. Kažu, ne valja kad je mnogo Jugoslovena na istom mestu, a ovde vas je bilo iz Hrvatske, iz Srbije, iz Bosne. Jeste se držali dobro ili je... Pa, standardno, jesmo, naravno. Svaki dan posle treninga, zajedno pre treninga, bilo nas je dosta i mogu da kažem da je u toj sezoni gde smo stvarno igrali fenomenalno, da je Vanja branio jednu vrhunsku sezonu, tako mlad, ali kao da ima 40 godina, tako se ponašao na terenu. Mislim da je to jedan od golmana, mogu slobodno da kažem, na svetu, gde sad sa 21 godinu da mu kažeš ajde sutra braniš za Real Madrid protiv Barcelone, da on bi izašao i da neće se uplašiti i da će braniti najnormalnije. Tako da stvarno značajan doprinos i to nam je bilo veliko pojačanje te sezone dolaskom Vanje u Lehe. Kažu da je van terena sušta suprotnost Sergeja Milinković-Savića, znači da je onako i lud i zajebant i... Da. Golman na svoj način lud, ali što se tiče treninga i profesionalnosti, tu je dobar, ali kad se izađe na trening nemamo ni jednu loptu zbog njega. Jer se odmah izbace iz mreže sve lopti, sa pola terena se šutira punom snagom i gađa se prečka ili da se pocepa mreža, tako da je uvek bilo... Njemu je Mika dao da šutne jedan slobodnjak tamo u Torinu i pogodio prečku. Pogodio prečku. Ima šut fenomenalan, to u životu nisam video, da sa nogom od 47 on poklopi onu loptu, da je to nešto nemoguće. Tako da je uvek bilo problema s trenerom. Nemamo lopte, ali bukvalno ti kažem da od 20-10 lopte ih nema. Dok se to pokupe, dok se donesu... Čekaj, on uzme i šutira? On uzme i on šutira, da.
mi mu kažemo, pa, ali znamo svi da niti istegne, niti se malo zagreje, bukvalno iz slačionice odvezane pertle i kreće da šutira, pa ga mi... Nema bojazni za mišiće. Pa ga mi zezamo, rekao, zašto ne istegneš malo puj? Kaže, jesam istegao, kao pokazujemo. Znamo svi da nije. Kao da je od gume. Da. Dobro, dolazimo do reprezentacije. Gdansk je blizu Kaliningrada, je li tako? Jesi bio da gledaš Švajcarsku? Nisam, a dogovarao sam se i sa Duškom Tošićem. Sam bio u stalnom kontaktu da dođem da se vidim i sa Banetom, ali bio sam možda u Gdansku 2-3 dana i mi smo otišli na pripreme, tako da nisam uspeo i žao mi je što nisam došao i da se vratim u moju Rusiju i da vidim, naravno, drugare iz reprezentacije i da im poželim sreću za utakmice što su bile. Pre ulaska u ovu reprezentaciju tebe veže jedan dug period nastupa za mladu reprezentaciju. Znači, bio si učesnik 3 evropska prvenstva, 2004. u Nemačkoj, 2006. u Portugalu i 2007. u Holandiji. Samo što si se povredio već na početku i morao se vratiti. Da, ekipa stigla do finala. Do finala. Da, ali sjajna ekipa, ja mislim, na okupu od te 2004. sa Pižonom, preko ekipe koje vodi Okuka do Đukine generacije. Da. Pomenuo si Baneta, pomenuo si Tošića. Da, od 2004. što kažeš, eto, u tom periodu toliko godina je prošlo, a bio sam stalno sa nekim momcima i jer sam, eto, da kažem da sam i kao mlad i kao igrao za stariju generaciju, da sam imao sreće da budem i član te generacije kod Pižona, gde smo nas dvojica ili trojica, ja, Boško i Bane, mislim, i Deksa Milovanović, bili kao mlađi pozvani da budemo deo tog tima koji je bio drugi u Evropi, gde smo stvarno i u kvalifikacijama igrali jako, jako dobro, a i na tom evropskom prvenstvu u Nemačkoj pružali dobre partije i mogli smo i to finale da dobio, ali jedan, sećam se tog ovog perioda i gde je bila stvarno vrhunska atmosfera, kad treba da se smejemo, smejali smo se, kad se radi, gde je Danko sa Andrijom to držao sve, Delibašićem pod kontrolom. Tako da, čega se sjetite kad se okupite? Koje anegdote neke, koja je onako bila najzanimljivija iz tog perioda? Pa ajde, prošlo je dugo vremena. Možda je više bilo anegdota posle toga na olimpijadi. E pa to, da. Kada smo bili u hotelu zajedno sa Portugalom i kada smo mi bili na bazenu, onako tu nešto se kupali, nešto se sunčali i Pižon, kad nam je vikao, izlazite odatle, pa vidite kakvi su ovi momci zategnuti, pomerite se vi, beli, gde ćete u bazenu, tako da smo mi odmah istrčali, da nas ne gledaju, da. Ali ta olimpijada je bila čudna, znači niko nije hteo da igra, onda su igrači maltene na silu bacivani u avion, pa tamo došlo do kraha, ali pretpostavljam da je osjećaj braniti boje države na olimpijskim igrama specifičan. Pa naravno, opet je to, ajde, ne mogu da kažem, sa neke olimpijske igre znamo i koliko su i bitne i da neko ode da vidi, ne samo što se tiče fudbala, tu je naravno sport broj jedan u svim kategorijama, tako da i da se vidi to olimpijsko selo tamo kad je bilo, mi smo se malo zadržali opet, da je bilo fenomenalno iskustvo i osjećaj biti na olimpijskim igrama. Možda nije, malo pre kad smo razgovarali, rekao si, ajde, možda fudbal nije ni trebao da bude u nekom prvom planu, ali to je period gde su dosta igrači idu na pripreme sa svojim klubovima i klubovi se boje da puste igrače i zbog povreda i zbog do svega, tako da smo se mi na kraju jedva skupili. Debi u A reprezentaciji protiv Norveške kod Klementea u prijateljskoj utakmici. Taj ciklus je onako bio pri timu, nisi bio standardan, ali čini mi se da je do eksplozije došlo posle kod Radomira Antića. I to konkretno recimo na utakmici protiv Litvanije, kad ste i ti Lane zaigrali na krilnim pozicijama i kad se sve nekako namestilo i publika stala iza tima, sjedinili se sever i jug, što nikada pre toga nije bio slučaj, i od te utakmice kreće uspon te generacije. Jeste, pa sam taj početak od Klementa mi je stvarno dosta pomogao. Pomogao mi je u smislu da ovo što se kasnije desilo
kasnije desilo da budem pravi, ne samo ja, nego i ostali igrači, taj prvi početak uz starije momke, uz Krstajića, uz Dragutinovića, naravno uz Stankovića je bio poseban za mene, mislim i sigurno i za igrače koji su tad debitovali, da budem uz njih, da ih gledamo, da ih pratimo svaki dan, da nam daju savete, da nam daju ruku koja je u tom trenutku jako značila, da nam Krstajić, Stanković, Dragutinović i još koje Nemanja Vidić, budemo tu sa njima. Sigurno da nije moglo ništa da bude drugo, da se olabavimo, da budemo onako opušteni. To do toga nije moglo da dođe i sigurno da je to dosta značio taj period, taj uvod u tim kvalifikacijama 2006. Kako se, što se tiče mene, što si spomenuo, bio sam tu, igrao neke utakmice, a eto, nismo ni imali sreće, sećamo se to Kazahstana tamo, je li tako bilo? 2-1, da, poraz. 2-1, poraz, da, veliki, bolan poraz i da ne završimo to kako treba. Ajde, upiši jednog igrača iz reprezentacije, pa ćemo posle nastaviti priču o Srbiji. Pa, definitivno Vidić. Dobro, pored Skilaća. Da, pored Skilaća Vidić. Njega je i Lane isto stavio tim. Jel ga isto? Da, čekaj ti priči malo Vidija, ja ću da... Da. Ja ću da pišem. Rekao Lane da je imao poseban program, poseban plan, da se toga držao, da je bio onaj zakljati profesionalac, da... Naravno, disciplina na prvom mestu, to njegovo što ima u sebi, taj stvarno autoritet što se tiče igrača, imao je i to je nama u Livo i mlađima i igračima koji su i stariji bili, jedan pravi, ne znam, za mene stvarno i brend ko što je Novak Đoković, mogu slobodno tako da kažem, za Nemanju Vidića, samim tim da bude kapiten jednom Nevilu, jednom Skolsu u jednom takvom klubu i da Ferguson u knjizi svoje takođe priča o njemu kako priča, ali sve on dokazao to na terenu svojom tom borbenošću, tom hrabrošću i jedan vrhunski profesionalac i drago mi je što sam imao prilike i da ga upoznam, a pogotovo da delim slačionicu i da igram sa Nemanjom. Da, ostaje žal, to je Lane rekao što nikada sa reprezentacijom nije ni on ni njegova generacija ostvario neki značajni rezultat i što se završilo onako kako se završilo u Sloveniji njegovim promašenim penalom i našim porazom od 1-0. Da, pa slažem se, eto, slažem se da jedan takav sportista i individualac da sa reprezentacijom nije možda napravio i da bude u potpunosti njegova karijera na tom nivou, ali dobro, imao je Manchester, imao je te vrhunske utakmice, reprezentaciju gde je bio pravi vođa. Ostaje za anale utakmica u Port Elizabethu protiv Nemačke, ne samo zbog naše pobjede, već zbog dobre igre većine momaka. Imali smo igrača više, jesu nas Nemci u jednom trenutku onako stisnuli, napadali, stvarali šanse, ali recimo na toj utakmici si ti bac Štubera prošao 12 puta, znači evo slovima 12 puta, i on je posle te utakmice izgubio mesto u timu Nemačke za nastavak turnira na svetskom prvenstvu. Jel ti je ležao ili je to bila inspiracija? Pa nije, evo vidiš, našao tu statistiku. 12 puta si prošao bac Štubera. 12 puta. Pa dobro, rekao si sam da iako pored igrača više opet Nemci su u nekim trenucima stvarno bili bolji i jako blizu gola bili. Eto i taj odbrani penal promaše, naravno, vrhunska odbrana našeg Stojketa, ali eto, na kraju smo pobedili. Mislim da smo stvarno osetili da su svi uz nas, i narod, i ko je bio na stadionu i ovde u Srbiji, da smo osetili to i naravno sa Radomirom Antićem koji je stvarno izvukao sve najbolje od nas, to mogu slobodno da kažem,
da izvuko to što svaki igrač ima taj neki kvalitet i da prenese na teren, kako na teren, tako i van terena sa tim autoritetom koji je imao Radomir Antić i atmosferu koja se napravila, došli do svjetskog prvenstva i, ajde, kažem, ta utakmica s Nemačkom će ostati urezana do kraja i ta jedna velika, velika pobjeda. Pretpostavljam da je posla Australije bio muk u slačionici. Ko je prvi progovorio? Ko je razbio taj muk? Kakav je bio osjećaj? Mislim da mi do aviona, do povratka, da je to bila jedna stvarno mračna atmosfera kod svih nas, pogotovo stvarno što smo pružili, ajde, prvo poluvreme i drugo, i pogodak, ali prvo da nismo rešili u svoju korist. Dugo se nije pričalo, komentarisalo. Mislim da je svaki igrač analizirao i sebe, a posle i utakmicu, da krene od sebe i nema šta kome da se zameri. Mislim da su svi dali maksimum. Stvarno smo bili puni elana na toj utakmici, a i videlo se sigurno i kroz pas igru i kroz te šanse i ne znam, možda je mogu i onaj penal da bude u posljednjem minutu. Posljednjem minutu, mislim. Očigledno da je bila ta ruka, mi bi sa 2-2 prošli dalje. Ja mislim, tako je bila, tako je... Od juna meseca ubacuju pravilo po kome će svaka ruka tog tipa biti penal. Znači, bez obzira da li ima namere, bez obzira na distancu, znači ruka u visini ramena ili iznad ramena je ruka. Ali od juna, nažalost. Od juna, nažalost, da. A ne od 2010. Tako da je to taj period povratka, pakovanja sa svjetskom prvenstva, jako bolan, tužan, ali profesionalci morali smo i to da prebrodimo u svojim glavama, da nastavimo dalje. Lane te prozvao za levu nogu, kaže i dan danas na malom fudbalu, kad ga iznerviraš, on kaže stalno ti neko smeta. Sve u šali, ali koliko ti se puta ta šansa koju si imao u Nelsporitu vrati u noćnim morama, onako je probudite u znoju? Pa bilo je, stvarno, bez da te ne lažem, bilo je tad, posle možda godinu dana posle svjetskog prvenstva i te utakmice, bilo je perioda da stalno razmišljam, jer je bila čista situacija, ali da li je taj adrenalin presudio u tom trenutku da ja loptu ne udarim dobro, jer bukvalno je bio prazan gol. Bilo kako drugačije da sam je zahvatio, ja mislim, da bi ušlo. Kraso, imamo Buffona na golu, dva štopera Skelača i Vidića, zatim Rahimića kao zadnjeg veznog, Milu tu na sredini i Laneta Jovanovića i Aleksa u špicu. Znači, fale nam dva beka, fali nam jedan na sredini terena po kako levoj strani. Kako ne mogu golmana ja još jednog da Stojketa tu stavim? Biće on u zagrade, nema veze, može da se računa i neko na klupi i biće i treba nam jedan krilni levi ili napadač, ne biti. Ovde ćemo Del Piera. Dobro. Da, tu ćemo Del Piera. Aleks, još jedan Aleks. Da, još jedan Aleks, ajde. Del Piero ili Pinturicchio, kako ga zovu tamo u Juventusu. Da, Del Piera. Da. Pravi lider. Da. Nije se oprostio najbolje od Juve. Juve ima tu neku praksu da se od tih svojih legendi baš ne oprašta na adekvatan način. I to su i pisale, mislim, njihove novine. Koliko se ja sećam, koliko sam uspio to da vidim tamo, da pogotovo za Del Piera, da je to bilo stvarno i da su neki protesti bili u gradu, jer je on je bio suigrač sa Conteom. Ali da nisu imali neki odnos po dolasku Conte. Mislim, sve razumemo da je Del Piero tada i bio u godinama nekim, ali opet Del Piero je Del Piero. Mislim da je to trebalo na neki drugačiji način da bude i taj ceo oproštaj i sve što se dešavalo. Isto je i Markizio bio pun srdžbe kad je odlazio iz Juventusa. Da, čak ni... dete njihovo, 10 godina Juventusa, toliko dobrih utakmica, golova i na kraju ne znam ni da su aplauzi bili na utakmicu. Kako treba, da. Ok, ajmo jednog ovde u vezi. Pirla. Dobro. Pa da, zamisli top 11 bez Andreja Pirla. Evo.
Pirlo. O njemu smo rekli već dosta da, toga. Jesmo. I dva beka. Pa ovde ćemo Žirkova. Jurije Žirkova. Jurije Žirkova. Evo, tu ćemo malo. Evo, njemu mi nisi ništa pričao. Da. Ali on deluje vrlo ovako ozbiljno, profesionalno. Da, da. Žirkov. Išao je posle u Anžiju, ono, kad je bilo para u Anžiju. U Anžiju, ali mislim da njeg jedini problem je ta neka psiha. Bio je igrač za Chelsea. On je stvarno bio igrač za Chelsea, to je pokazao u CSKA. Njegovim partijem potpisao je ugovor i mislim da nije mogao da se prebaci glavom, da taj kvalitet i u engleskoj ligi pokaže ili tako u nekoj ligi da je jedva čekao da se vrati. Tako da tu je možda malo ta, da kažem, ajde labilna ličnost gde kad vidi da se skuplja autoritet, gde je malo, ajde da kažem, crdo, da on pada. I da mu je to nekako falilo da bude vrhunski levo krilo ili levi bek. I još desni bek? Desni bek. Iz reprezentacije ne mogu. Ne može više iz reprezentacije. Znači imamo Vošu, imamo CSKA, Juve, Fener, Bastiju i Lehiju. Desni bek. Ne može. Ne može Bane, da. Da, ne može. Ja bi tu, kako ne bi Baneta... Pa u Fenerbahču je ovaj Gokan Gunal, koji je sad u Beşiktaşu. Dobro. Da, eto. On je... Turci pišu prvo prezime pa ime, a da. Ti napiši... Gonul. Da. Kako su ga zvali tamo. A. Evo. To? Gokan. Gokan, da. I pa reči o njemu. Pa... Tipa Dani Alves igrač, sigurno, spreman, uvek razmišlja više o ofanzivi, ali ja volim to, uvek je i na drugoj stativi, spreman, trči i 8 godina u Fenerbahčeu i znam da je imao, dok sam ja bio, jednu ponudu Valencije, da je odbio, da su dolazili ljudi na bazu, sećam se da ga uzmu, tako da... Jedan igrač koji može i celu stranu da drži, ne samo da bude bek, eto, prototip Dani Alves. 4-3-3, sistem Buffon na golu, Gokan, Gonul i Žirko, dva bočna defanzivca, Skilać i Vidić, štoperski tandem, Rahimić, Mila, Pirlo na sredini, Lana Jovanović, Alex i Del Piero u špicu. Sad samo da odredimo trenera za ovaj top tim. Radio si u Voši pored... Bekvalca, radio si sa Vukašinovićem, Bobetom Pavkovićem, Čedom Đojinčevićem. Vukašinovićem. Bane Smiljanić. Bane Smiljanić na kraju. Bio, da. Posle u CSKA Gazajev, pa je bio Slucki, je li tako? Ziko pa Slucki. Da. Za Sluckog ima ona priča da je golmansku karijeru završio tako što je spašavao mačku komši. Sa drveta pao, istina. Povredio se i morao da prekine karijeru u 19. godini. Da. Je li istina? Istina, to je istina živa. Da. Da je to i da se povredio, da li kičma, da li noga i da je završio. Neverovatno. Da. Posle Juve, Del Neri i Conte. Conte. Kodžaman u Feneru. Pereira. Dobro. Koji je bio u Portu. I u Lehi isto dva trenera. Dva trenera. Piotr Novak i Piotr Stikovica. U reprezentaciji si imao, ajde, rekao sam u mladoj, Pižona, Okoku i Đuku. A u A reprezentaciji Klemente, Đukić kratko, Antić, Pižon, Ćurčić, na kraju Ćurčić. Mihu nisi zakačio, tako da. Tu si završio karijer. Koga ćemo za trenera? Za trenera, pa i to je teško od svih... Gazajeva si najviše hvalio tokom intervjua. Da, od svih je imalo da se nauči dosta, ali evo, definitivno Gazajev. Ok, evo zapiši ga ovdje. Ajde. Tu nek bude Gazajev. Reci mi, koliko si slobode imao kod Antića? Pa, u toj formaciji koju je selektor, koji je hteo da igra Radomir Antić u 4-4-2, imali smo svi zadatke, naravno. I uvek je govorio da to što imamo i što radimo na trenizima, da vide ljudi da je to Srbija. Da budemo prepoznatljivi, a i stvarno
i bili smo prepoznatljivi po našim igrama i mogu da kažem da dosta se radilo i da smo i tu stvarno bili dobri na prekidima. Dosta se radilo, imali smo Milijaša sa vrhunskom levom nogom, Žigu, Nemanju, tako da možda ljudi na to nisu obraćali toliko pažnju, ali mi smo iz prekida koliko golova postigli, eto i ti znaš, i Rumunija tamo, i Litvanija iz polu prekida, i tako da je prekid također bio jedna stavka gdje je Radomir Antić dosta bio fokusiran i gdje smo dosta radili. A što se tiče mene lično, mislim, nisam imao sad slobodu da mogu da radim naravno šta hoću. To je kolektiv, to je profesionalizam, svako imao da odradi te svoje zadatke, ali imao sam, na primjer, slobodu u toj nekoj igri 1-1, da slobodno mogu da idem i ako se izgubi lopta, da ne gubim samopouzdanje, da ne padam, da imam taj kvalitet i da mogu da napravim razliku ili sa centar šutom ili sa nekim završetkom, sa asistencijom, tako da u toj poziciji bilo mi je dosta lakše kad znam da je podrška tu iza mene, da mogu da igram po krilu i da probam da napravim razliku. Sećam se njegove reakcije posle Beča. Treneri vole kad se ono sa treninga prekopira na utakmici, a on ti je tada rekao, ja mislim, na sastanku, slobodno kad je uzmeš, kreni, napredi, šutni. Da. I ti si stvarno prvo uzeo. I to mu je dosta smetalo i pričali smo dosta na tu temu da slobodno da uđem u sredinu, da šutnem, da budem bliži golu. Tako da sam ja od njega to najviše i uzeo, jer sam vidio i da i to mogu i da se dobro snalazim u sredini terena i da mogu da budem bliži golu, da šutnem, i ispostavilo se eto da je bio taj pogodak u Beču. Kraso, hvala puno. Ovo je top 11 onako baš za neko top takmičenje. Za neko takmičenje. Mislim da bi daleko dogurali. Da. Puno sreće u, ne mogu da kažem daljoj karijeri, nego u budućim planovima. Planovima, naravno. Životnim planovima. Šta radiš posle fudbala? Ništa? Za sada odmaraš? Da, za sada ništa. Uživam s porodicom. Eto, malo sa drugarima, malo imam više vremena da odem kod roditelja u Kosovsku Mitrovicu, da stignem tamo da obiđem i njih. Tako da za dole sad bezbedno jeste? Pa jeste, dobro je, za sad je dobra situacija. Mislim da će biti to sve kako treba i to je to. Hvala ti puno. Hvala vam. To je bio Miloš Krasić u rubrici Top 11 u okviru emisije Stadionska groznica. Moje ime je Nebojša Petrović, ostanite uz naš program. Veliki pozdrav i prijatelj.